Und jetzt Fellatio. Then put your little hand in mine. Grupa rozenih mladića trči po studenom vazduhu pre zore. Alarm. Ima da kane, nema problema. Svakog radnog jutra od 7 do 10. Hajde, Geri, jako se velda. Nema da prska, nema da prska. Hej! Gospodje, ja bih rado. Kakav početak? Nervira me ova grupa treća sreća zato što je Zoli Uović puštao i ja ni tad nisam mogao da nađem ništa u ovoj grupi, a nema omota singlice ukroj iz džuboksa, znaš, mislim iz aparata. Nema, da, da, da. Velika singlica s velikom rupom. Koliko se ja sećam tog benda, oni su bili tako slatko grehastog stylinga. Sweet sin, misliš? Pa žena, žena basiste koja je krojačica je sašila seksi disco odela za ceo band. A, da. Da. Imali su taj disco zvuk koji se može svesti u seriji Vruć vetar. Pa može da, ima i to, ima i taj, mislim, ima ne tu svega. Nervira me kad Zoli donese ove singlice bez omota, znaš. Ima tu i lošik tomu Zdravkovićevštine. Da, nervira me kada Zoli donese singlice bez omota, onda, znaš, onda ne mogu da, a ja volim da vidim koji, šta i kada je. Kao poštar bez stjordese, kao vino bez žica, kao gitara bez, čaj bez nogu. Jednostavno, te stvari su neodvojive. Kaže, čim je počeo Zoli i ja odvrnula radio, dobro jutro, tako se živi, tako se mre, tako se ide u 7B. Znači, jednom se živi, jednom se mre, jednom se ide u 7B. To je bila šala iz moje škole. Ne, ja ne znam. Vi ste imali 1, 2, 3 odjeljenja, ali da? 1, 2, 3, početka? 8, 3 najgore. Iz početka ste imali tako, a? Pa da. Jako nerviralo što mi bili stalno B, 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 B i onda u osmom razredu prebacili na dva. To me tako nerviralo. Ono. Mi smo bili B stalno i onda u osmom direktor novi odlučio da pa bude da, dva. Pa da, ne može da bude A, B, zato što da. Je to A, B, C, da, nije Čirilica. Da, sasvim moguće. Ha, jadnost, to je razlog. Znate, mi smo mogli A i B uvijek isto, ali zato da. Cekavci i Dekavci, oni su se promenili. Cekavci i Dekavci. I mi smo Bekavci. Kako ti kažem, zato je stara pesma išla osmija, osmija, najjači na svetu, ali kad dođu u Bekavci, beže u paštetu. Jeste se sa motorom rekao je. Kako dobro jeste imali te ABCD. Te ne fajtovi između razreda pa naravno, među razredne fajtove naravno 8 8 1. 8 1 deca direktora i najbogati. Evo viš kod nas to nije bilo tako. Kod nas a razred bio užasni, imali užasnu učiteljicu, onu neku brkatu gaduru. U kod nas je bio naša zdubedljivo, onda kad naša učiteljica najbolja bila. Ja sam to shvatio tek u 8. razredu. Ja to nisam razumeo kako. Ne bio balans socijalni, lep socijalni, bez socijalnog. Onda kad se pojavilo, čini mi se da moj razred bio naj mako izbalansiraniji. Kad je morala francuski da se uči, onda su od deca budža, takozvanih, napravili odeljenje, da li je to bio pet ili četvrti, šest. I onda su tu prešla, u taj razred su prešla deca koja su trebala da uče engleski. Da. Razumiješ, a mi ja ostali na guzometini, na vetroguzini, da učimo francuski. Kod nas se desilo čudo da u jednom trenutku to kao kad su krevali, kad treba se učiti strani jezici, da je to nešto bio neki vrhunac ono anti ono rustva i kad to bilo strašno nemoderno izbačeni. Kod nas je kompletno bio izbačen ruski u momentu kad je moja generacija kretala u peti razred. Oni koji valjda mislim su ovi završili koji su imali i nije bilo uopšte ruskog. Znam da je nastavnica ruskog prešla da bude bibliotekarka. Da. Ja mislim jer da je bilo ruski izbacili. Ne, u mojoj školi nije bilo. Nije, znači kad 91. kad sam ja krenuo u ovaj kako se zove u peti ruskog više nije bilo da se uči. Da. Završili su ovi stari razredi i onda su svi razredi odjednom iz moje generacije imali engleski. No, potpuno verovatno. To je bilo baš da niko nije morao da... A sad ćete da ovo razred kupio... A mi smo imali najbolju nastavnicu francuskog jezika, moguće, na Milicu Lazin. Finu ženu. Milicu Lazin je finu ženu. Nismo imali francuski kodis. Ona je po toliko predivna bila. Francuski je bio tako beogradska stvar. Mi glupi šupci. To je u Novom Sadu bilo samo kodis. Nama je to bilo pederski. Bilo tri škole. Nama je to bilo tako pederski. U Novom Sadu francuski bio u vašoj školi, u Đorđe Natoševići i to za Marko. U krema školama. Samo u školama sa staklenim košem. Samo u školama sa staklenim košem. Ja glupan, da je obruč bio pokidan. Imao sam najbolju nastavnicu na svetu, mogao sam, šta sam htio, mogao sam naučiti jezik, ali eto, bio glup, ono, jer nam je to bilo pederski. Slušaj, francuski šalu. Je kao potok, razumete, francuski... Potokuje? Ako, ono, da, ale, ale. A mi vićemo, ale, srpski pokret obnovu. I lepimo Vuka Draškovića, na mjesto Vuka Karadžića. Kao matri senjački. Da, kako je to, mislim, ali... Ja sam bila ja moram da kažem, to je bila najbolja subverzija ikada, zato što je Vuk stao tačno u ram, jedan Vuk prelepio drugog Vuka
i ostatak debili iz razreda ne mogu bio A3 ramo ne nego niko nije prepoznao ona nije skontala a sad oni debili hoće da ona skonta da je to u pitanju subverzija mogu je skontati mogu ostati do ne znam čega ono do 9. marta do tome je mogu ostati Tome Nikolić će da ga zamene znaš ono kad su ovi krenuli da stavio ne bi niko skontao onda kreće urlane ale šta a ona se u jednom trenutku kaže šta deca i on se okrene i vidi a to crknite. Le crknite. A ona nam 3 sata govorila ono. Bilo teško. Munižar bažarko situacija. Ne, pili šampon, nije, mi smo na kraju pitali jeste pili šampon. Ja sam bila B u gimnaziji, a društveni smjer sa brojevima je bio prirodno matematički. Dale se držao Merdevin ruskinju biblioteci ljudi moji da stigli ruskinju, znači kako da vam kažem, onako bi lepo jako Brežnjiv bil. Da. Zoli šta ovo lepte jebo. Dega Cukiš i golih kita band. Kaže Paja, poljubimo ga u... Nije laš, Paja, da, da. Onda i Kuro Krimosi, jeste da ranije sviće, ali to se dešava u Srbiji, ostanite u krevetu, Zoli da popije Zozovaču. Zoli, brate, ovo smo već jednom slušali, stariš. Ovo je već bilo, mislim, nema šanse da ja objasnim sebi drugčije kako ja znam ovu pesmu. Da, bilo je. Pazi, kad sam mislio da je Zoli turio gospođu, nima ni na listu. Ne, taj razgovor sa gospođom, gdje on odlazi kod njene keve da je objasni kako hoće da uzme ruku, pošto keva prodaje delove tela svoje kćerke. Pa kao gospođ, ja bi ruku, a ne znam ko bi nešto drugo. Da je stavi na santimetar da mi meri i ti santimetar da mi meri, da. Meni ruskinja bila razredna, imali smo ga i umjesto čosa, a učio sam ga od trećeg. Zajedno. Posle isto otišla bude bibliotekarka. To im je sudbina. Koji glumio da zna ruski pa govorio, kad čitao ovaj sastav kako se prove na letnjem raspustu. Mi smo bili na moru, pa smo se tamo kupali. Pa smo neki imbecili, zašto je učio ruski, prepričava mi je Škorić umro sam od smeha. Onda smo išli, kao to je ruski. A če si stvarno suči, zvuči dosta ruski. Da, ruski je kada ruski ne stišneš grlo i staviš vruć krompir. Mi smo išli na moru, kako vidiš o, kažeš, a, i njib, njid, njid, i to ti ruski. Da. To je kao, baš mi teški foliranti sad bili. Mislim, teški užas kako mi je neprijatno dok to izgovaram, ali je jako smešno. Smešno je kao Faron Kepos iz piramide Rigize. E, toliko smiješno. Grozni ljudi, kaže, ko ti je bila ruskinja? Šešiljka? To je bila žena. Mislim, to je bila žena. To je bila žena. A znači, bila je ono Bepa Josepa. Teška. Gospodje. Da. Gospodje ili gospodine. A jebi ga kako će ono deputati. Imala mi tralje za brkovi. Pa da, bre. Znači, pištolj i nož u brkovima. A Brežnjev, čovječ. Da. Mislim, ti bolje opis neću, ono, a kraći je od nikada dati. Francuskinja bila lepa. Mogu zamisliti. A kako ja to, znači ja to tako zamislim sve na šta tvoja škola sa internom televizijom i staklenim košivima. Još lepa žena prede Francuskinja. Majstori. I zove se Marijan. Ta škola je majstori. Da, i zove se Marijan. Ono. Ali zamisli generaciji koja je 70 išla kad su one ABCD klupe imale smisli. Da, kad gore ima, palilo gasilo. Brojke slova kad ste mogli igrati. Šti koliko mi si mila. To su senzori. To su razjebali sve do moje generacije. Mi smo imali hol, u holu je bio muzej. Razumeš, staklene vitrine sa kuburama, sa novčićima, sa rimskim novčićima, sa jataganima. Sa jatagancima. Na sve, ne možeš da veraš kako to izgledalo, bre, fancy, ozbiljno ti kažem. Baš je bilo ona Semka Sokolović Bertok. Kaže, mi smo imali ruskinju da su svi na nju šiljot piškot. To je bio bugarski. Moj nastavnik ruskog osnovi... Župe, ali eto, ona kaže tu pu i ti odeš. Ja moj nastavnik ruskog osnovi liči na Staljina Brkovi level 9000. Crnogorac zbog zezanja s njegovim imenom i dalje ne znam da li mu ime Trifun Golubović ili Golub Trifunović. Sad klinci poselimo u istranim odjeljenjima uči ruski po dekretu i tako nastavnici imaju pun fond. Inače, sad se uči od prvog razreda. Od prvog se uči jezik. Ali jebem ti levac. Mi smo u četvrtom dobili. Da, jezike. E, jako dobro sam ušao u pekaru jutro da kupim burek. Ali ista pesma. Isto! Presveta Bogorodice spasi nas. Jer sam bio zvonu, ovi garant nisu ni gasili. Ona se zakucala juče na repeat i nisu ni mrdali. Ne, nije nego ima tačno... Ima playlista, pa se tačno letao kad se vrtila. Da, pogodio. Presveta Bogorodice spasi nas. Češ dva dana zaradi. Imam ideju, znaš kako bi mogo ti da popraviš sebi jutro? Da tražiš od njenu playlistu, da slušaš kod kuće i onda kad dođeš... Kad dođe već kvo pelcova. Ne, već znaš pesmu, da, onda krenu. Ne, zanimljivo me, ovo sve prvi put se ponavlja, mogu ti reći. Baš malo krivo. Sve na viku čujem svaki dan novu. Želeo si čuješ nešto novo. Svaki dan na viku čujem neku, i još malo sam počeo da se radujem, da im šta će biti, ono.
Međutim, sad kad mi je dočekalo ovo juče, skoro da sam nešto rekao, ali nisam. Treba bi da čuješ dečije pesme na temu Boga. Boga. Sa Bogom? Da. Boga je stvorio slona i Boga je stvorio majmuna i Boga je majmuna odlučio sam da u tom pekarskom pravoslavlju uživam bez pogovora. Ali možeš da kažem ovo. Ovo je, to je mislim, ništa to, nikad reći. Te pesme nisu popularne. Mislim, to je jedan sam se nije zapatilo. Prvo zašto su jadne. Znaš, ono, to ne može biti dobro. Znaš, kad će on pobediti ono, da pričaju, da pevaju, samo da ne ćute. Mislim, ne može Boga da pobedi. Sva deca imala učiteljicu, mi na Salec imali učitelja. Kakav početak školovanja, nije malo romantičan. Ja bih volao da budem učitelj. Da. Ja bih bio Dragan Nikolić. Moja francuskinja, žena bi mi bila moja francuskinja se zvala Jagoda. Jao, deco, Svetosavska. Svetosavska deca. Majko Bože. A onda je došao Sveti Sava, ugasio boje. Došao Sveti Sava i rekao, od sada idemo brown, deco. Brown, sveta. Samo brown, pevajte. Mene deco. Ruskinja toliko volela da je, kad upiše čas, tražila da ustanem i kažem kako sam. Bila je zabrinuta jer sam uzasno često lažirao bolesti. Pa. Koji piše da Branko si tičeni? Da. Vi ste moji ruski? Nije, niste ne, ruski. Ne, ma kakvi. Čekaj, ste vi bili isti, ti bili isto u odeljenju. Što ja i bisi, Ramon, Mita. Osnovno isti razred. Sve osnovno, isti Dukić, sve isti razred. Isti razred osnovno. Pa, mi smo čak pet bendova, moj razred dao. Da. Mogu da nam puše svi ostali. Kako kompilacija, čuo, mogu da nam puše. Kakvi ste ojdi album. Na dobro jutro. Nuggets. In this free country. Pesma posvećena sveopštem poskupljenju koju sam ja odlučio da pustim. Da, jeste. Pesma o tome kako je sve poskupilo. Tako je, baš juče čovjek napisao. Radiš o tome kako, da, ja ili Kostav... Delarno band ste slušali, ne znam. Ovo teški Delarno band iz Engleske, zamišljam kako se on žali kao Kostav Lingis, kim je Lee Garnsey, cijel da je duvao. Da, motam ganđu i nestalo mi ganđa, Kostav Lingis is killing me. Nemam čime da udrobim. Ne, nego ja sam pustio pesmu iz prostog razloga zato što mi se približava nešto što se zove... A, registration. Godišnje registracije. Znao sam, ali znao sam. Tu jebem. Znao sam da te to asociralo. Ono. Jebem ti 1.8 i kad ga kupih. Kakva je ovo registracija, jebem kako je to zlo od ono. Ja svaki put kada obilazim nekog na autoputu i kad ga ostavljam u prašini. Ovo sam krvo oplatio, kaže sebi. Ja kažem, jebem ti, ovo košta 30.000. Ovo sam krvo oplatio. Sad ne sam sad ni da pitan koliko će koštati. Pa bit će isto. Na. Biće isto to ono lažno pojasnjenje. Rekao, što duže nemajte našu, sudar i ne aktivirajte nikakvu policiju, to će da se fazon ikada, koja je moja i tvoja drugarica, čije ime nećemo reći, zajednička carica je skontala pre tri dana i zove me, kaže, idem za Beograd i kao, hajde pogledam, znam bi sad trebalo u ovom trenutku negdje da se desi. Idem registracija. Izađe njen momak iz auta, pogleda papirić na benzinskoj pumpi, ovo što je zalepljen, piše... 2021. ističe. Pa sad je 2022. Da. Pa znači, to su lost years, znači, ona je onak vozila auto godinu da ne registrova. Znači da sad ovi imaju jebote, oni imaju normalno, znači ovi imaju uređaj za očitavanje tog sranja, ne morate zaustaviti da ti pogleda, može iz drugi, ovi imaju uređaj za očitavanje tih nalepnica, jebote, ja, ide ko je neregistrovan, bez da te zaustave. Znaš kako je jebeno ono? Pa nije jebeno, još bolje, pričko da me ne zaustavlja, me drkaju, ako samo zvuk toga. Pa mislim, nemam pojma šta za mislim. Ma ne, okej, ali ovo je genijalno. Znači, godinu dana voziti auto, da, ono česti čast. Velika čestitka i ja razumijem da to može da se desi. Može, da, ako imaš sreće. Ne ako imaš sreće, nego u pa, kom sranju. Ja stvarno nemam osjeća, imam osjeća da je nestala jedna godina. Mora i nove tablice i sve, da, mora se... Sigurno mora nove tablice. Mora nove tablice, mora sve nove. Ako ti istekne nešto dva mjeseca, istekne mora valjda nove table i sve živo. Mora ti se se nasiš u krvi, znači ono otprilike, ja uvijek kad plaćam te neke nenormalne dažbine za koje znam da dinar nije otišao gdje treba, tako pomislim kao, evo nek Danilov našmrče još jednu liniju pička, pa jebote, to uvijek ono nešto mislim se, kako misliš kad plaćaš benzin 200 dinara, kako ravno, to je to. Plaćao sam u onom vakumu između prebacivanja na moje ime ovog automobila, sam stigao da napravim 6 kazni za parkiranje. Dok sam ono, 6 kazni sam gospodine ne platim. Ja sam sedio pošto je ovaj čovjek ne plati. Da, mora da plaća. Sedio plaćao sam, znaš kako sam uživao u izmišljajući primaoce i svrhu uplate. Znaš šta sam pisao? Čuhapsi će me jebati. Znaš kako sam morbidarije pisao, no?
ono, znaš, koje sam grozote pisao s vrha uplate. Ja I bilo mi je lepo. Naravno znaš kako mi je jeste, bilo lepo? Ali... Ono, decu sam im proklao do pravunuka. A, dobro, na njemu je s vrha uplate. Splatio 1000 dinara. Da, platio za leko. Sahranu. Znaš, ono, pa neću, ne smijem kažem kome. Ono. A mi je tako bilo lepo dok sam to radio. Ono. Sedim I drndam na onom M-bankingu I smišljam kao primaoci smrdljiva govna. Kako se zove, s vrha uplate, pa tako dam sebi oduška. Znaš kako mu bidariju ispišam kogod ima karaktera kao šta je s vrha uplate. Znam, to sve nema veze. Nije važno da tisućice lego I zabavljaju. Moram da kažem, stigo mi ovaj, kako se zove, stigo mi izveštaj ovaj, sa našeg Vobana, prestali ste budete duhoviti u svrhavu uplatu, ajde vratite tu lepu tradiciju. Kako je što? Što su I počeli da ošli, rastali samo uplate po nalogu građana. Ili imaš drugu bolju ideju, ne morate biti duhoviti, ali više uplaćujete. Ako hoćete već da ne budete smešni, platite više, mislim. Onda mislim, stvarno. Ne, a sad stigo mi onako znači, mislim. Ko je jako smešan, može manje dupla. No, naravno, ako niste duhoviti, ako niste, ne, ako niste duhoviti, više platite. Više platite, naravno. Ako imate super sve kupite. 20-35. Ako vidim sve transakcije po nalogu građana, I ako je bez veze, sve isto, onako, znaš. Jer ako tačno se vidi M-banking da je ušao u živote. Da. I da ljude mrzi da ono. Nije ne mrzi ih, jednostavno rade drugi, mislim. Moraju da uplati Galebu, moraju da uplate još drugoj ekipi, razumiješ, jednostavno žure ljudi uplaćivaju I ne mogu stignu više da se posvete kretinskim ispisivanjima, makar Petar Petrović da dobije čuveni. Da. Ove, šta se dešava sa rečnikom reči za Daško mlađizma, znali se šta? U, ljudi, mi imam velike planove s time. Za sad je dosta ovako uznapredovo, je sa početne dve strane već je narastao na mnogo strana I naš Vuk Stefanović Banjanin, koji je ovaj to... koji to sve kompilira. I njegova je... majka Tanja Banjan. Njegova majka Tanja Banjan. Zajedno glumi sede. Snežana Savić. I ovaj, kako se zove? Zajedno sede Samo I pišu. Samo baš umro mu je deda, stoji mu bivolja glava na ulazu. njegove male puštene bunjevačke kuće. U Jadru. U Jadru. I on sad sakuplja te ovaj u vašem otvorinu. On je sad tek izgubio nogu. Ide okolo. Ne, još nije, još nije. Još nije. Još nije, ne. Još nije čopak. A ja mu dolazim u snove, vičem u Dušane. Aha, džemper ti je progledao. Da, to, džemper ti progledao ušiga. Ušiga, Dušane. Neko ti ukro stripove. To, tako mu najavljujem te grozne događaje u životu u snove. U stvari ne, lažem, treba lepe stvari da mu govorim. Da, treba, da. Onda kad, čuva, kad je vidio mene u snu, onako ide kroz maglu. Ma ne, može, ja sam ide kroz maglu. Počne da čita stripove I nema vremena da se bavi nama. Nije, ima. Mislim, ima, I onda mu se ja pojavim u snovima I vičem u Dušane. Dobio si ukoričene sve brojeve, ne znam, nečega što voliš, on se zaprinuo da neće umreti slučajno. Pošto znaš da ovaj njemu kako mu najme nešto lepo, nešto lačno. Da, nešto, deci, otac ti progleda. Otac ti progleda, buče, prohodaćeš. Prohodaćeš. Kako, ide ono, kako je išlo reklama na pan radi, jesu reklamu obožavao, buče. Otac ti je progledao, ne. Kako, došao u optiku Jason. Došao je u eku optiku. Toliko je bilo dobro reklama. Kako? Pa došao je u optiku Lupiću Jason, to mi toliko bilo dobro reklama. Moram da priznam da je bilo genijalno. Da, mi smo imali najkretenski potpis u CKM-u sa tim, sa onim Vukom, koga je neko ustrelio, pa je bilo Vuče, džemper ti je progledao. Šta mi je sa džemperom Filipe pokvario mu se zub, pošto Vuk ima jedan pokvaren zub. Je to bilo takva glupost. To bi bio neki vjerojatno mrtvi pijeni u pizzeriće. Pa da, već smo bili, ono ne videli. Ali to samo nama tad bilo smiješno. Mislim, stvarno, razmišljam nešto, koja je stvar koju smo mi sigurno jedini uradili u istoriji štampanih medija, to je da nismo mogli da izdržimo pa smo stavili caption na plaćenu reklamu. To je nivo neprofesionalizma koji se ne može opisati. To je toliko pogrešno po 100 osnovu. To je za hapšenje, majke mi. Ljudi platili cijelu stranu reklame, mi im stavili komentar na reklamu. To je pak bezobrazno. Pa da, ali mislim, carevi bi trebali da prepoznaju kvalitet u tome. Jesu, nije tu bio problem, da, niko nije. Tu. Da, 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 ali komentar na reklamu. A problem je bio oni mojim naive I oral. Da, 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 da tu naive, bio, tu su se malo naljutili, zato što to nije. Nisu se čak naljutili, više se naši marketingaši mislili da će se ovi naljutiti. A ovi su onako nije bilo baš drago, ali nisu se nešto ni mitingovi. Da, ovi što ne znaju, mislim, to je ekipa koja ovi, koja će pre, više će voleti da viknu I da traže ovi dozvolu nego oprost I onda se plaću unapred, sve znam, sve jasno. E, kaže, Negotinskoj, odnosno Vlaškoj pički, a mom kumu srećan rođendan želi Niška pička, mađarskim pičkama golem pozdrav. Eto za šta mi plaćamo Patreon. Pozdrav od bake, mame, makice I moje malenkošći, volimo vas, tera me baba da radimo u bašti, kaže Ženja. Ej, Ženja, radi u bašti. Ne živite u zgradi. Ženja, ma imaju oni baštu. Ženja, zemljoposjednici. Slušaj me, znači, obavezno u prirodu, motikicu u ruke I arpađik da se zabada. E, mladine, vreme je, sad je vreme da se sese I trava I da se ovaj povrće, voće. Mladine, što je pitanje, kako uspeš da ti sipaju gore u auto kad je zabranjeno sipanje u kante?
Vrhunski fazom priznajem. Dobar, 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 dobar. Čekaj da zapišemo vam i za prvi servis. Uskoro ćemo svi, da, dobro. Za uvred, ovo je baš uvred. Dobro, dobro. Ne, pa kao, to je kao zašto sad ovim alfistima neće da kupuju. Da, ne, ne, alfisti ne mogu da, da, da. Ide, samo registracija, sve je skupo. Da, da, oko 30.000. Tata mi vozi Senika neki dan je registrovao, Senića. Mm-hmm. Moja francuskinja se oblačila lepo, sjećam se jedne bele suknje u stelo, preko nje je široki kožni kaiš u visini pupka. Mm-hmm. Pamtim kako je pravio blagi jastučić od donjeg stomaka, a mi peti ili šesti razred davno pre interneta. Da, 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 Krti. Da, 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 da. Ja sam i srednji isti. Slušamo se 92. Slušamo se 92. Pokupio sam dosta vaših fore, što je uglavnom dobro I zabavno. Prije par dana sam počeo radim emisiju Praktična žena. Svi me jako čudno gledaju kad kažem plastična žena, pogotovo voditeljka. Moram da obratim pažnju na to. Da, da, da. Da. Mi smo da mu propastimo život, pored toga što vam ga unapredimo. Da, da. Ovo radiš plastičnu ženu. Kaže, Loral je bilo genijalno, ja sam umro od smeha kad sam to vidio u crkvu. Možete da čestitate rođendan Dani, sekcije profesorke latinskog sa Donjeg Dorćela, glasom Nikole Vranjkovića. Je, Dana, sekcije profesorka latinskog sa Donjeg Dorćela, može mojim glasom, fali mojim glasom. Mogu mojim glasom da čestitam. Može, a mogu ti pustim Nikolu Vrankovića. E, pa može, ono magla, ono, ne, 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 dobit će rođendansko čestitam. Lepi moj, kako si ti pravio juče dan? Kakav dan juče bio bedan, jebote? Pa bio je onako, bio je težak, bio je neka slanina teška. Nije pala kiša, uopšte, u mom kraju nije pala kiša ni malo. I znaš kako me bolela glava, znači spavao sam, zamračio, znači sam mrkli mrak, kao da je noć. Drkli mrak. Drkli mrak, da možeš da drkaš da niko ne vidi. Da, da, da. Znači drkli mrak. Drkli mrak. Drkli mrak. Pa nije, ja sam bio tako tihovao, nisam ništa zanimljivo, niti radio, niti gledao. Uglavnom, borimo se s nekim temperaturama dječjim, tako mi je izgledalo sve, nisam čak ni otišao uveče na neki dogovor što sam mislio da ću uspjeti. Novosadski dogovor, takozvani novosadski dogovor, prevarila me, prevarili su nam do, sa dvostruke bolje, bolješći djece, ali dobro, sve lagano I rešavamo polako. Baš je bio dan u pičku, to je bio dan. Dan za zaborav, može se reći. Pretežina bio, išto doprin koler mi je bio ono, afrički korpus. E da, bio afrički korpus, auto pa sam ja sam vozio sa tim sranjem na ovaj, jer mi je prazna mi je ova, ispraznila mi se prskalica. Da, prskalica, znači moja, jednostavno godinama sam kad prskalica više ne radi. Moram da dopunim. I sad ću raditi to kad godinu išao. Mlađi, ja kad vidim tvoj auto, ja dobijem nervni slom. Znači, kad otvoriš gepet, bi sve puno. Pa neće, mi sad će se ispraziti, samo polako. Oni papirići tvoji napred po kolima, kako to je? Pa jednostavno, tako se živi. Sam nešto, tako se živi kad imaš puno stvari koje moraš da rasporediš na različita mesta. Gepek mi je pun, zato što unutra imam stvari koje... Jebek je pun raznih idiota, ali će se on pravo uzbrojiti. Pa koje, su, koje, me, ko, koje će mi koristiti za snimanje? I onda, no. Da, nemam gde da ih prebacim sad trenutno. Da, da, da. Znači, bukvalno mi auto, auto mi je postao moj orman za smeće. Pa, Charlie Harper. Pa jesam, pa možeš se reći. I live in the car. I hvala Bogu da imam taj ogromni. Ne možete, I live in the car, to je skupa staverina. Sve imam nazad. Pa vidio sam ne iz nego to tako kad ja stavim. Da, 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 to je to. Ali ne to da, ovaj, kako se zove. Znači da ti ga sredim ja. Ne, treba, ne, danas ćemo ti ja malo, ja ću ostane malčice, samo pola sata posle da uzmemo I da, ovaj, kako se zove, malo ribačim. A ćeš nastaviti sutra? Ma da, šaj, kad sam donio već ove sve stvari za sredinu. Ajde, danas ćemo da ribamo. Pa da, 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 a ribo saki, nek ide život. Nek ide mlađe da ono, hemije, Pa da. Ja pa sam ovaj kako se zove, ja ću fizike. Pa da. Ja, tamo ćemo da usmrdimo sa ovim usisivačem. Pa, na što mogu bi da odnesem I da operemo taj usisivač, pa kupimo novu kesu. Pa I nema kesa bi nas pa. Pa da treba Nije otvoriti, tu problem. Treba one filtere, one oprati. Ali ne, znaš šta? Ja sam sve to radio. Oprati I cevi. Ja sam to sve radio. Znači negde mu je negde smrad između kese I tog filtera. Znam, neko je usisao vrapca I on je crko unutra smrdi. Neko je smrdi unutra, ja, da, da, neko je rektum usisao sam bio. Welcome to the Australian Open men's singles final. The world number one defending champion. Please make welcome from Serbia, Novak Djokovic. Uz njega je Bog. Uz njega su svi normalni, ispravni narodi. Uz njega je ljubav ove planete. Uz njega je ono, ono ekološko, ono pravo, ono organsko I tako dalje. To je Novak. I on je predstavnik tog. On je predstavnik foka, delfina, ptica, malih buba, svega redu. Onoga pravog što čini ovu planetu zemlju. Alarm svakog radnog jutra od 7 do 10. Ko je sledeći sa albuma? Ko je sledeći sa albuma?
Ali je ovaj mlađi poludeo ljudi uzeo da ribu uzeo je arf bref ne uzeo sam da te što se tvrdokorne fleke tvrdokorne fleke malo da se malo namoče nekako dobro jako mi krivo što se u Jugoslaviji nije zaživio kad se pojavio hardkor da su ljudi počeli nazivati tvrdokor da sviramo neku tvrdokor muziku možda bi domaća verzija pa možda da malo duže opstao da ne bi sad će ga nazvati tvrdokor da bi imali svoju srpsku verziju razumeš to kao kontakte ono pa da Ja, mnogo dobro, ovaj Branković falavi. Juče sam doputovao u Minhen avionom, Munira nije bilo u avionu. Može sada leti preko okeana. Možda leti. Čime nađu ste, lomim čaše, krijem suze. U kretušu nestaju zubi, plašim se da uskoro ćeš postati krezev ko svi. Kaže, odlično za obesiti se muziku, kaže ženja. Skinjite se u gaće, perite automobil i pustite neku Cindy LaPer, možda dobijete neki bakšiš. Nije svaka, mislim, ova Nikola Branković je zajeban, ali nije mi za više. Stvačan, jako dobro. Ja inače, ja ne volim Nikolu Branković. Pokušali su 100 puta da me, mislim, ne njega, nego ne volim te pesme. Pokušali su 100 puta da me... Da ti ga omile. E, slušaj sad ovo je jako dobro, ovo je dobra pesma, ovo je lepo rečeno. Ovo je. Nikad mi se to nije primilo, ali ova stvar mi se primila. Tačno šta mu je falilo, falilo mu je novembar. I onda kada ono... I onda kada to oni upakuju u novembarski u muziku, onda mi njegovi liriksi budu dobri, a on inače mi je nekako, ne znam, inače mi to nek, ne znam da objasni zašto mi, baš sam probao. I mislim, ako drage osobe su mi pokušale, koje su fanovi, su pokušale da mi ovaj, kako se zove to objavi, kao slušaj ovu pesmu, slušaj kako ovo, dobro, ovo ti ovo. Jer ako nekako nije mi ne govorim o nečemu što je moj život, znači nije mi blisko. Da. I onda bi, mada opet ok, ne mora znači, mislim, ne, ono, ne mora da znači. Mnoge pesme ja slušam da mi nisu blisko, ali nekako mi ovdje, ovo, ne znam da li je to... No, valjda, on ima ne. Dobar je on pesnik, ja to razumem. Ima on, dobar je on pesnik, ima on to, idi mi na kurac, jebi ga, to je sad zove zajedno. E, to je to. Da, ne znam da objasnim. Da, ne znam šta je razlog. Razumem, nije mi. A to se zove It's Not My Cup of Tea, mislim, kad sam bio klinac. Znam zašto me nervirao kad sam bio klinac, ono, to me nervirao. Zašto je mom drugaru iz benda rekao, vi ste binski amateri, a oni su, kako se zove, baš tako se vratili iz Francuske sa 20-dnevne turneje, sa 20 koncerta. A on njemu govori, vi ste binski amateri. Nego ga je nerviralo što Miće prebada pojačalo i pravi što ovaj nikad nije vidio i pravi mu frku, pravi mu posao. Ne razumeš da mora da se drnda više. I onda je rekao nešto. Da bilo šta pregovori lepo. Pa ne možeš lepo ići iz kamice. Mogu pa ćeš da mu srce ukrade tamo. Pa je, znači tu mi je izašao na... Loće da mu srce ukrade. Znaš koliko mi je izašao na onu stvar tada i ono od tada. Mislim, ali ne ranije me bolao. Mislim, ranije... Bubble gum je sljedeće. Njegov bubble gum, to sam rekao. Bubble gum, tačno. Teo sam da provavim da li mi ide tačno redosled u glavi. Dobar ti. Hvala ti. Nego sam teo da kažem imam ovu ploču, dobio sam iz Amerike, iz Aljaske države. Nego mi nisam, ja ni Blockout nisam nikad voleo, stvarno jednostavno nisam nikad voleo. Ja, no, nije me radilo i probao sam isto što kažeš gađali me ljudi, a onda mi još dodatno me ovaj iznervirao sa tim komentarom. Da. Znači ono, ajde malo bavi se posla, evo kaj nije ti došao. Nemoj mi punk unižavac tih gitar policijskih da, pozicija. Tako je. Nemoj sad pustiti, ne sad pusti lepog miće s kojim će ti ukradi srce. Da, pa ne normalno. Ukradi srce, nego ti uradi solažu da ti opadne kosa od solaže, znaš. A stvarno, mislim, naš reći, ono bimski amater nekom ko... Znaš, uzaju... Vinski amater. Tako je. Amater u penziji. Ajmo mi, prijatelji, u prošlost. Dogodilo se na današnji dan. I to je još bila svirka sa Dead Moonom u gde sam ja došao ranije pa sa njima tek Dead i prisustvovao. Šta Blockout i Dead Moon ili samo ili radi zvuk? On radi zvuk. Samo radi zvuk. A gde Blockout i Dead Moon? Blockout i Dead Moon, onda on sam nešto. DMT i Dead Moon. Kaj što
ne znam, objasni mi, zašto meni, recimo, strane maturke tema ne radi kao što mi je radila domaće maturke? Zato što su ti bliski, zato što su ti bliski. Iste, zato što je manje više isto. Dostupnost. Gledam kadrovi iste. Dostupnost nije isto. Misliš da je to, a? To je dostupnost. Evo, ne, od... Munira zašto? Na 200 metara od tebe. Jeste. Razumeš, dok znaš zašto? Da Ališa ako nije neko brizno. Poznaje ovog Buregđiju, vlasnika foruma, da. Što je ukinuta tema domaće maturke? Jeste vi ludi? A zašto su ih tužili, verovatno? Pa, to krali. Bolesnici su krali, pa su ih ovi, da, onda ovaj pravili su problem. Verovatno bilo da, verovatno je popizdeo od 166. pritužbe ono, i, da. I ono pretnje tužbom i ostalo. Ja sam sam... Ne mogu, evo, klikćem sad na strane maturke, nije mi to to. Ne mogu, ne radim. Ne, domaće su. Jel da, nisam lud. Ja bih ga kad ne vidim Iskra Peć u pozadini, kad ne vidim, razumeš, ono tapetu, kad ne vidim nije, Stotex. Nije to, ne, nije to. Ima, to. Ja skupe tete, bez tih stvari. Tako da nije mi ove kako se zupan. To su one kako to ti, ti misliš da su skupe. Znam ja to tačno šta je. Nas, znam ja. Ja znam tačno šta je to. Da, samo što ne mogu sad kažem jer niko više neće slušati ovoj emisiji. Ma reci slobodno. Nisam lud, reci da si bolesni. Nisam lud, ide bre inflacija, ljudi neće morati. Šta misliš, čega će se prvo odreći? Upravo. Šta misliš, čega će se prvo odreći? Treba da ih izazivam. Slušajte ljudi, ako udari atomska bomba, ne mislite slučajno prekidali Patreon. Tako je. Jasno. To nije nikakav izgovor. To nije izgovor. To nije izgovor. Ovo, idemo da vidimo. Prošlošće. Ej, pa čekaj, jel danas, jel tamo, jel nas zaobišao? Danas je Sveti Patrik. Danas je Sveti Patrik. Sveti Patrik je irski, molim te. Da. Sveti Patrik je irski, ali ljudi, to stvarno postoji u pravoslavnom kalendaru. Mm-hmm. Znaš, to je najluđe od svega. Jel postoji? Što nije danas, nego je, mislim, kako se kažem, Sveti Patrik irski će biti za 13 dana. Pa danas je, će biti u Dublinu, ovaj, kako se zove, biće garan zeleno pivo, Vlad se uvijek pravi za 17. marta. Zeleno pivo. Pa da, zeleno pivo doma mog. Danas je reka Chicago. Reka Chicago je zelena danas. Do kraja godine imamo još 289 dana, pa sam tebe te pitam, i si razmišljao gde ćeš za najluđu noć? Za najluđu noć, pa vidi sad, gledaj, pazi, vidi, Miki, gledaj, slušaj, ti kažem. A evo, slušam, kaži, ajde, mi molim te, pa ću želio vidjeti. Krijem, reći ti otvoreno što da ne, ne pazi. Zašto da ne? Jer vidi, takav sam ti ja, brate, ako, ti, ako me pitaš, ja ti kažem. Znači, ti me pitaš djecu novu godinu, ja ti kažem. Ja ti kažem kako, ajde. A stvari stoje ovako. Znači, ako me pitaš, a pitaš me... Na vezirac. Na gde? Na vezirac. Tako je. Tako je, matori, dobro si. Kako znaš, jebote? Na oficirac. Čekaj. Isi te razumeo. Da, sve pogrešno. Na oficirac. O, odlična zabuna. Te ja sam nešto drugo te pitam. Kakva je to knjiga preletova? Kako si, rekao si mi pre neki dan? U redu, pobedio sam. Ju, moram to. Ima, ja mislim da ima YouTube dokumentarac. Pa ima YouTube dokumentarac. U redu, pobedio sam. U redu je kao je. Ej, mislim, to. Vjerovatno je ne predgovor pisao Goran Sultanović, koji se najviše plašio, ložio na njega. Zamisli to. Da. Audiobook preletov čita Goran Sultanović. Pa ja to je ove ja mislim da su njegovi najbolji prijatelji bojali njega. Šalim se, ne znam, to će nam neko reći. Ne, ja mislim da najviše na cijelom svetu želim da imam audiobook preletov. Preletova bi autobiografija read by Goran Sultanović. Ne. Matori, to je overdose ja, korodijaka. Ako bi uspeo da ovladam odlaskom u prošlost, da mogu razumjeti da imam vremeplov, ali ne u poslastičarnici, nego pravi vremeplov, vratio bi se 86. u atelje 212, to bi baš. Dok Zoran Radmilović govori ovom ovo, ovaj sedi pored, a pored njega pa Lušić povraća i uđe u intro i kaže, ali ovdje sranje idem kući. Znači, a za 30 godine će vama pričati da ste bili najveći stari. A vi ono, alkoholičari i drkađije. Juče nešto gledamo onaj... Drkavi alkoholičari. Jo, ljudi, ili ima negdje ceo da se nađe onaj od Pjera Žalice, dokumentarac, orkestar se zove. Ja sam ga gledao pre jedno, dve, tri godine i sad i bio na YouTube-u i neko ga je skinuo. I sad ga nema nigdje, nema ga ni da se skine. Ali ja sam ga gledao dovoljno, putim mogu ti prepričati. Na onim platežnim sajtovima, ja volim jako taj dokumentarac. Odličan. I sad ima samo prvi deo od 27 minuta neko koče na YouTube i nema dalje. I onda da popizdiš. A smo toliko nešto bili željni, gledamo, pa smo ga juče gledali i onda samo i onda smo zaključili obe smo rekao e da mi je da se ovaj da im, da se vratim da 86 imam 25 godina to je to pa da poginem 91. I kao da se vratim ali da znaš da će biti 91. I kao i zamisli da budeš ovaj i onda 90-te odeš na početak grunge ideš u Seattle ne. Ja bi, I da krene, nastaviš punk celu dekadu, razumeš, revival punka. Ne, dosta mi je da sam tu gdje sam na Balkanu. Jebote, šta, 6 godina budeš na Balkanu i poslije kreće rat. Ne. Prijatelji svoji, pičku da objašnjaš svojim oču dobrim drugarima. Oću bi Dubio Milošević, 86. tamo. Znači, ono, tu kreće da, tu je on bankar koji stiže iz Amerike, nije još 8. sednica, odemo, ono, pozvonimo na vrat i upuca ga u glavu.
A mislim to ne bi bilo dovoljno, ali okej. Okay. A jebi ga, ja bi da, da, da. To bi sigurno radio. Mislim to bi sigurno to... radio spred prvo sprečio raspad Jugoslavije. Da, da. Ali ovaj to bi pri, ali i ali da se otišao 70 godina i podigao bi ekonomiju Jugoslavije. Odveo bi Zeca 70-ih. Bio bi još jedan govner, otišao bi ovaj kako se zove, otišao bi u to u Sarajevo i snimio bi album Smrt fašizmu preloše. I kao što ste dobri dezu pesme. I kao sve te super albume koje sam čuo s njim. Zamisli đubre da budeš. Ja bi otišao pa bi snimio ono Eso Space od motorke da pre motorke da jebote. Ali ja sam 86 si se vratio, zato kažem. Ne, moj me zove, pa snimi nešto bolje ono. Ne, ovo je dosta, razumeš da da vidim kako bi se promenila istorija da sam ga ja snimio. Ti se sereš meni. Moj skraćeni mostari. Moj moj skraćeni mostari, ti hoćeš da uzmeš ono album Smrt fašizmu. Pa bolje snimi bar plavi ovaj prvi album, evo te bolje. Drugi od prvog. Nije bolje. Stvarno, ja više volim drugi. Da je bolje. Ja više volim. Više volim zašto tvoj to tebe pogodilo taci. Ne, isto, sa mene to ja jednako sam dobio jedan drugi. Mislim da sam čak imao AB snimio, no. Sve u isto vreme čuo. Ali je helikoptera nemačkih vojnih helikoptera na početku. Da, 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 da. Ali rekli smo u filmu Orlovo gnezdo je bio helikopter. To se ne sećam. Ima ime na tom krovu zamka. Ovaj 45. pne. Julij Cezar postigao svoju poslednju vojnu pobedu u bici kod Munde. Koje jadnosti povratka u prošlost. Aha, ja pa da. Vratio bi se kad je gorivo bilo 180 na natočima. Da, ako je ikad bi bilo. 160 na natočima. Ako je ikad i bila. Da, prolazivši optimanske snage Tita, Labijena i Pompeja Mlađika. Tita nije pobedio zato što je Koča Popović probio obruč. Imaš, zamisli, vadiš u 86. i imaš jedan dan, 24 časa si u 86. Šta bi sve uradio? Ubio Miloševića? Opljačko pekabelo I najo se sladilo da tuk ne urem. A jebote, šta bi radio? Kada ćeš ubiti Milošić za jedan dan? A jebi ga, imaš vremena. Da stigneš u Beograd, moglo je tada, pravo su bile parkinga. Moglo je bile parkinga. Parkinga ubije. Još jedan dan. Ja bi samo to, mogu jednu stvar ubio Miloševića. Da imam jednu stvar, jedan dan, samo jednu, da stignem, da probam. To mi je kao da ti je stalno taj, da ti se vraćaš. Ne, imam jedan pokušaj, jedan put vraćaju me 86. jedan dan. Znači, rok na ga još nije poznat, još nije čuvan, još nije napravio ni jedno sranje. To je pre ovoga, kako se zove, pre osme sednice, pre razlaza sa Stambolićem, ono, ding dong, drš u glavu I jebi ga. I imaš 25 godina tada. Da. Pa ja znam da ti jebao Enu Begović, ali to je sebično. Ali ceo dan. Ali ceo dan. I rekao bi, jebeš Milošić. Želim te u čizmama. Stani, moram da spasem svet. 642. bitka kod Badra. Ključna Muhavedova pobjeda nad opozicijom u Meki. E, to je velika opozicija. Znaš, nešta, opozicija ga je napadala sa svih strana, nisu trpeli njegove uspehe, znaš. Muhamed je gradio dosta, izlazi iz frižidera ljudima. Sećamo se njegovog spota pred izbori u Meksi. Spot u kojem sebe nije prikazao jer je ubivao sve koji bi pokazali njega. Pa naravno. Jer je bilo zabranjeno pokazivanje. Da, rekao. A opozicija nije bilo ništa sve to. Pa ga je pokazivala. Nego su pokazivali spot. Muhamed, i tako je došlo do raskola. 1190. U Yorku, u Engleskoj, masakrirano više od 500 jevreja. Majko Mila, ono, pogromi kroz istoriju u svakoj zemlji, u svako doba. 1526. Francuski kralj François I oslobođen je iz robstva, vjerojatno je plaćeno opasna lova za to, a 1649. Engleski parlament raspustio dom lordova u vrijeme vladavine Olivera Cromwella, pobjednika u građanskom ratu, u kojem je 1648. Poražen kralj Charles I. 1776. Je završetak bosanske čajanke. Popijenje čaja svi izotišli kući. Britanci otišli iz glade jer je George Washington postavio vojsku. Ale. 1861. Parlament Ujedinjene Italije proglasio je kraljevinu, a Viktorija Emanuela drugim kraljem Italije. Dakle, risorgimento completo. Risorgimento completo. Tutto completo. 1921. U Poljskoj je proglašen ustav kojim je uvedena parlamentarna vladavina. A imaš ti nešto dale? Ja nemam od 21. do 44. ništa. Imamo, sad ću da ti kažem, da imamo u Washingtonu DC-u otvoreno National Gallery of Art. Koje godine? 41. Pazi, jebote u sredu. 44. napadom više od 200 bombardirano ciljeve u Beču počelo savezničko bombardovanje Austrije u drugom svijetu. Evo i malo I vama, šta ste više dobili? To je kao što je ovaj, Crna Gora dobila 99. Kažu, slabo je to bilo. Da. Neka 45. Ludendorffov most u Remagenu se srušio 10 dana, pošto su ga zauzeli Amerikanci, svi su ga prešli. Da, ali zašto se srušio? Pa možda su ga izdrndali preko njega prešli. Znaš koja glavnina trupa prešla preko njega, on vjerojatno nije za to bio napravljen. 1948. Ujedinjeno Kraljevstvo, Francuska I zemlje Beneluxa potpisali briselski ugovor o osnivanju Zapadnoevropske unije. Mislim da ga neko digao u vazduh, ali nisam siguran. Ali srušio se, nije srušen. Piše da se srušio. 57. Izvolite. Elvis kupio imanje Graceland u saveznoj državi Tennessee za $102,500. Imanje ime dobilo po graditeljevog kćeri Grace,
Nakon što je Elvis umro I pokopan na imanju, Graceland je postao meka za sve ljubitelje popularne muzike, opevao ga je među ostalim Paul Simon u pesmi Disgraceland ovaj, od 1986. Jeste, ne, u Graceland. Ne? To je naj, od privatnih... Naš, recimo, šta bi to nama... Kod... To je najposećenije privatno, private property u Americi. Pa da, pa dobro idu ljudi da vide kako je živao. Ono. Da, da, to da, je Elvisova bela kuća, je li to tako? Je, da. Ima kad, kad Springsteen priča, kad su ovaj, posle Born to Run... To je nešto što u Srbiji ravna gora je, za Čiča Dražu, je li tako? Da. Srpski Graceland. Ovaj, srpski Graceland je više Požarevac. Ono, Požarevac, da. Ili Žitorađe. Žitorađe je srpski Graceland, kao što kaže pesma Devojke iz Teretane. Žitorađe je srpski Graceland. Srpski Graceland, ovaj Springsteen njegov ovaj Mada nije to. Springsteen nije. I Clarence Clemens Ljutice Bogdana je srpski grej. Da, zato što to nije da, on nije sva rodna kuća nego on to kupio. Stečena, da, stečena. Znači Ljutice Bogdana je zapravo ovaj srpski Graceland. Springsteen I ovog, njegovog ovog saksofonistu su ovi čuvari udaljili. Evo ga dolazimo čorčina debela da jede. Pogledaj dolazi drždere našu ovaj hranu koju smo dobili od Darvina. Bože kako je lepo. Jako je lepo. Kako kao samo ta Strangler se fila. Dolazi ima ogrlicu, dolazi crni lepota. Ali nije on ruska, ona ti njega taj plava. Taj ti ne izaziva alergiju. Plavkast je. Taj ti ne izaziva alergiju. Ne siguran. Ma da, sad ću da probam da ga čapim. Neće dati. A on je domaćinko? Nije, jeste domaćinko, ali isto ne beka. Terapi bega, da vidiš, pobići će žima otvoriš. Vidi koliko je lep došao je tu skroz. Da, dolazi, pa zašto dolazi deždere, sad ćeš vidjeti. Uj, što si lep ko panter. Da, jako lep, jako ove, lep. I Escape Canaveral, SBS. Da onda znate da vi iz Darvina da ovdje, kako se zove, da donirate još jednu mačku, da. Komšisku. Ne, da donirate još jednoj mački. Još jednoj mački. A imamo, da. Hranimo četiri gladnih usta. Na. Escape Canaveral su lansirali na orbitu oko zemlje Vanguard 1, drugi, lansirali Vanguard 1, drugi američki satelit. Pa je onda 59. dana lama pobegu s Tibeta u Indiju. 63. u erupciju vulkana Agung na indonezijskom ostrovu Bali. Život je izgubilo najmanje 11.000 ljudi. 11.000 ljudi je umrlo I majko moja. Pa onda ovako, Diego Maradona uhapšen zbog uzimanja kakoina 91. A 68. pronađeno je više od 6.000 mrtvih ovaca uginulih kao posljedice testiranja nervnog gasa u Scap Valley u Juti. Skapa veli. Ujebem ti život. Ovaj, 92. na referendum. Živčo ima, iscurio im živča. A, na referendumu u Južnoj Africi belci velikom većinom podržali okončanje sistema apartheida. Hvala Bogu, 92. Da, došli s dupet u glavu. Da. Ja te neću više čekati, ja te neću više. Gdje si do sad, A, 95. vojska Azerbejdžana, nakon šestokih borbi ugušila dvojnadjednu političku pobunu u severnim predrađima Bakua. 96. talas pljački paljivena zahvatio Grbavicu dva dana pre nego što je to poslednje srpsko predrađe u Sarajevu u skladu s Dejtonskim sporazumom predato policiji Federacije BiH. Kako ono beda, kako pa jebo, beda je. To je talas pljački. To je sami sebi što bi se reklo. Da. Zhu Rongji, vrhunski kineski diplomata ovaj, I reformator. Garant bilo vađenje ragastva iz zida, ono I slično. Postoje premijer Kine. Da. 99. Šest članova Međunarodnog olimpijskog komiteta izbačeno je iz institucija zbog primanja mita za zimske olimpijske igre 2002. U Salt Lake City. I'm not cool and I'm not pretty. I'm not going to Salt Lake City. Ima, ne znam da li znaš da ima, ima neki dokumentarac, lik dolazi da ona, znači sve ih je na raskinu. 2000. U Ugandi 530 ljudi, članovi sekte 10 Božjih zapovesti, kolektivno se samospalilo u crkvi. Jebote. Drugi Petro ljudi ubijeno 45 ranjeno u diplomatskom naselju u Islamabadu ovaj, kad su u Pakistanu islamisti bacili bombe na stranci crku. Pa onda ovako 2004. na Kosovo je bila masa demonstracija počeo da, to je taj 17. marta počeo pogrom na Crbima 2004. povodom utapanja dvojice dečaka u reci Ibe da, koji je rezultirao ludačkim nasiljem I u van ubijanjem I ne, to je tamo na Kosovo bilo ubijanje I napad na srpsko imovine ljude a u Srbiji se to odrazilo tako na onom nekom kretenskom isto samo lupanju stvari. Su skogađali su albanske, ne znam, pekare I džamije spaljene I ostalo. Da, džamije je zapaljena. Ali bilo onako jedno četiri dana navijačkog divljanja po čemu su stigli. Da. Poređeno više od 900 osoba, uništeno više od oko 800 kuća na Kosovu, 29 crkva I manastira. Da, pogledaj, tamo je bio ono ozbiljan. Ne, to je bio, mislim, najveći. Znaš, to je onaj snima kad se trudi da čupa krst I baca. To je bio najveći pogrom na Crbima, pa možda čak I Pa mislim da možda, mislim kao, ako kažemo ikad, ali pa nije, ali u novijoj istoriji. Pa ne, organizujem, najmasovnije bi jeste.
nije, to, nije, nije pre bilo tako nikad, a nije ni posle. Pa bilo 95. više ljudi izbjeglo iz... Ali ne, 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 nije to tako, 95. Kako, da, kako mislim, ali ovo je bilo... Pa 95. za vreme Luje više ljudi izbjeglo, mislim. Ma govorim na Kosovu, bre. A na Kosovu nije do sad nikad, da, da, da. Da. Nema više ništa, da. Alarm, imamo i zeca. Pufnotog. Kupili smo u Niš. Od 7 do 10. Alarm. Alarm sa Daškom i Mlađom. Wow. Ili voliš je Poptigmo Berzer? Poptigmo Berzer, odličan band. Odličan band, stvarno. Ovej... čito malo poruke ima dobrih. Skinuli si ovo malo duše, dušmani. Joj, majku im. Sada sveće pa imam DVD, ali nema na čemu Daško da gledam. Daško bi se vratio 86. da spreče Maradonu da da gol rukom. Kako je dobro. Ja nešto hvalio na Twitteru i drugar se slika našo, što je bio valjde u Sarajevo baš tada. Mm-hmm. Ja nešto tamo govorio kako se mora znati na pamet ovaj dijalog sa Ademom. Muzaferin govor o Ademu. Da, da. I to i pamti to kao da je bilo dan, da to može znati svako doba dana i noći. I ovaj baš bio tamo i slikao se sa profesorom Vladimirom Kenovićem. A, i poslali mi fotku. Eto, lepo. Ja, znači je bilo milo ono. Ove, je li to na pomalu nova rubrika, nekrofilije u SFRJ? Zamisli pokoriti se mašina za putovanje u prošlosti umjesto na nudističku plažu u Brazilu, bacite golog na pismeni iz matematike. Ti se vidi skino i čekaš. Nisi ti skino, ti si kad pođeš kroz ne moraš izići go. Znaš da Terminator izađe go. A, da, go izađeš drugo. Da, da, da. Ove, mlađo, zbunio si se, zabune u pitanju. Vranković, osim što je pretenciozni recitator, on je i somelijer. On je mislio, vi ste vinski amateri. Vinski amateri. Moguće, moguće. Ove, ne, mene je uvredilo kao da je meni rekao, pošto, ove, pošto to nije bila istina. Ja sam pravdoljubio. Kontraregistracija, moj drugač u Grčku, znači prošlo tri države. Vratio se i čovjek u perionici mu kaže brate nisi zalepio nalepnicu za ovu godinu, kaže kakva jebote nalepnica, ja nisam ni registrovao. Ju, kako dobro. Aha, to je lepa stvar, to je stvarno lepa stvar. Ja maštorim da se vratim u 1914. Da ubijem Gavrilo Principa i šamaram Voju Tankusića. Ne. Ovo drugo da, to bi bilo dobro. Da, ali da šamaraš Voju Tankusića, da, ali Gavrila ne možeš, ne treba da ubiješ. Ne dire Gavrila, ne dire Gavrila. Nije Gavrilo ono što ga mi danas predstavljaju. Učini nešto, barem ko Gavrilo, što bi rekao. Tako je, nije to isto. Ljudi, morate razumjeti vrijeme u kome se nešto desilo. Kako je to izgledalo, zašto je to izgledalo? Gavrilo... Šta je te ljude nateralo da to urade? Nice shooting sun, samo to da kažem. Provodim vikend s drugaricom u Novom Sadu. Koji su dobri restorani osim Frajle? Thanks. Pa vidi ovako, s drugaricom, znači... Ma, ne znam šta volite, ali možeš, svakako bih vam preperučio... Ako ste za neki fine dining... Da vas dekantiraju. U projektu 72, tamo je dekintiranje. E, imate manje više istu klopu, znaš šta, ista klopa kao u Zakutije, u Kubovu za... Suboti skroz ok. Suboti je sasvim lep restoran da dobiješ tu kao finu hranu za... To će vam biti super. Za jedno onako... pristojne cene, mislim. Pa mislim da je ovaj... Mislim da čovjek koji je podešavao kuhinju u Zaku, Bane radio Kubo, i u Kubu pravio. Imate Kubo, ne znam da li radi dalje. Pa onda imate ovu... Genijalno, u Kubu je dobra klopa. Stvarno, šta god uzmete sve sad imate dobru konobu, ovaj rib, grizzly. Tamo je dobro sve. Kako? Konoba, ako vam se jede ovaj morska klopa, imaju dobijaju svežu ribu tamo, relativno, i ono kažu kad imaju šta, kad im, ne znam kojim danima im tižu, ali riba, grizi rib je dobra ovaj, o, ne znam da li što u Rovinju klopa, ima stari alas, ovaj, ima stari predivna, alas, znači predivna. Ne, kažu konobica, ti baš je dobro, imaju dobiju svežu ribu iz Dunava kod imaš govnare. Imaš na par mesta, ovaj, kako se zove, i u Beogradu, u Novom Sadu, da. Hala mi se prijela. Znači si otvoriš panonski mornar? U Rovinju otvoriš frajlu, jebote. Panonskog mornara otvoriš u Rovinju. U Rovinju, praviš tamo lokalnu hranu, ti praviš, kao što neko ovdje otvori konobu, da. I tamo na moru otvoriš vojeđanski restoran, bolite dupe. Pa možeš. To bi bilo dosta. A možeš odneti 600 kamiona zemlje da bi se od te zemlje napravila ta kuća. Da. Da bude baš kao za premijeru filmu. Pre par mjeseci kod svog limanskog berbira vrtim neke prastare brojeve CKM-a. I na kraju muzička preporuka od nas, a poptigamo Berserk in this together, ova stvar. Eto, vidiš kako je to lepo, lepo. Ja bi otišao 86. u Madrid, rekao divcu da se ne zezza sa Sabonisom i da Sovjeti mogu da stignu 9 razlike za manje od minut. Ja sad ne znam šta sam tačno pročitao, ali sigurno je to nešto ne iz sporta. Ne nešto je, pa košarka je, košarka le. Sandonis. Košarka le, da imamo kome rođeno. Danas je 566. rođen car Gaozu, osnivač kineske dinastije Tang. Gazozu. Tang Records. Gazozu. Dinastija Tang, moja omiljeni sok i moja omiljena izdavačka kuća. Volao sam Tang jako, pogotovo zvuk topljenja šećera. Volao sam i Tang Records.
1473. 763. Rođen Harun al-Prashid, Abbasidski kalif. Mm-hmm. 1470. Što me nerviralo kad sam u nekim ovim, kako se zove, prevodima iznogu da umjesto Harun al-Prashid video al-Pusah. Kako me to nerviralo. Da. I kad je prišao, i kad je, kad je ovaj bio, kad je ovaj teo da bude sultan umjesto sultana. To me isto nerviralo iznogu, umjesto onog kalifa. Umjesto kalifa, da. 1473. Ima tih prevoda, recimo sam čitao neki prevod, neki drugačiju, pa to je više ovaj, prilagođavanje neka obrada ovog Ćopićeve ježeve kućice. Neki tekst. Neko uzu da prevede Ćopića. Nisu ga prevodili, ali su recimo ima... Ajde ga nađemo i seremo mu. Da, ima malo izmenjeno. Pa ne znam zašto su menjali to. Ne, onda me zanima da li je ono... Moram da nađem baš originalno, da vidim šta je tu prilagođavano. Da li je ono što ja znam prilagođavano ili on je govor. Ne znam, da vidjet ćemo. Uzu da prilagođavano, da popravi Ćopića. Ajde, budu laštine. Kao popravljati im analizu. Uzu da ispravlja Šekspir i Bibliju. Da, da, da. 1473. James IV. Od Škotski, James IV. Stuart, rođen. Gottlieb Daimler. Gottlieb. Tako je, 1834. godine, nemački inženjer, konstruktor prvog automobila, automobilskog benzinskog motora. Znači, on je prvi stavio naprijed benzin, motor na benzin. Da, pre toga su motori išli na konja. 1847. rođen Jovan Paču, kompozitor i pijanist. Mm-hmm. Ne znam da li znaš njegovog druga, Dragana Pakšova, koji nikad nije da plati piće. Bog te jebu, da, 1881. Treći poznati Rudolf Hess u istoriji, ovaj švajcarski lekar i fiziolog dobitnik Nobelove nagrade za medicinu 1949. Znači, bila je i dobrih Rudolfa Hessa. Bila, da. Mm-hmm. Milan Ajvaz, srpski glumac, 1897. Majko moja, gde je ovaj... A ko je Slavko Vorkapić, srpsko-američki režiser? Što je Vorkapić režirao? Pavle Marganović, jedan od 7 sekretara Skoja, 1904. Margarinović. Margarinović. 1919. rođen Nathaniel Adams Coles, poznati kao Nat King Cole. Nat Skins Coles, američki jazz pevač. Ratko Čolić, 1918. Dobro. Šejk Mudžibur Rahman, mm-hmm. bengalski političar, osnivač Narodne republike Bangladeš mlađe. Tako je, Bangladem. Dobro. 1928. Eunice Gayson, engleska glumica. Pa onda Vladica Popović, 1935. fudbaler i fudbalski trener. Vladica mora biti... Nurejev, 38. baletski igrač. Giovanni Trapattoni, italijanski fudbalerskini trenerini. Mm-hmm. E, Kurt Russell, 51. godište. Da, Kurt Fogel Russell, molim vas. Glumac Kurt Russell. Ja njega obožavam. Kako ne? Na prvi put sam ga kao klinac gledao u Stvoru Carpenterovog, tu sam se prvi put susreo s njim, a onda je krenuo... Mislim, se ja prvo gledao Backstreet Junior, pa tek onda Stvora. Big Trouble, Little Vagina, znači gužu u kinijskoj četvrti, Snake Plissken, Backstreet Junior. Ja mislim se ja to prvo gledao. Pa da, ja sam gledao Backstreet Junior na ono kad je bila internet televizija. Ja isto. Da. Internet televizija. Da li, ja, ono, da li postoji nešto lepše od internet televizije? Ja i babo upalili i gledamo. Ajde, ako se neko stariji seća, da. Šta, odakle se to imetilo, šta je to bilo? Neka se neko se podsjeti šta je internet. Kako to zapravo funkcionalno? Ja znam da se to hvatalo sa sobnom antenom na VHF-u, da je to bilo nešto onako, i kao to su, ja se sjećam jednu tu internu, to je tako bilo neko eksperiment, je li to bilo legalno? Kako smo mi to znali? Kako smo mi to saznali? To, se, to je bio kao piratski radio, ja ne znam šta je to bilo, to bi znalo da traje po 7 dana. Nije to trajalo 2 dana, to je bio filmski maraton, gdje je celu noć, tako je radilo. Nekad je znalo po više dana. Ne. Pa dobro, ne znam za ovo. Ja sam gledao Povratak u budućnost, bukvalno kad je bio u bioskopima. Išao na internet televiziji, pa, koja se emitovala navodno, 86. Navodno, prvi deo. Da, mi je 86. bio kod nas. Ali je, mlađo, kako se zove, pričao se da se emitovala kao iz saradničkog. Kao da je tako sam i ja znao. Jel tako? Tako sam i ja čuo. To je bila najviša zgrada. Da, kao to je bila najviša zgrada u Novom Sadu ili kao iz Elektrovojvodine. Je li to bilo piratski? Ne znam. Ili je to bilo nešto dozvoljeno neki, u okviru nekih ono... Ja mislim, nije moglo biti piratski. A moglo bilo si ti imati piratske radio stanice u SFRJ. Pa ima si piratske radio stanice, naravno gledao sam da se čuli naš glas od Krste Papića, vidio sam da je bilo piratski. Ne, to je amaterska, to je nešto drugo. Ne, ovo je bilo, ovdje su pušteni filmovi zvanično, sigurno. To je imalo i neko, mlađo, nije bilo. To je imalo i neku špicu između. Kakvi mlađi, to si ti pobrkao sa filmskim maratonom na nekom od kanala. Ne znam. Internet televizija imala onaj videotekarski, onaj Mr. Twister prevod, ono. Naš video Zvinko, sećaš video Zvinko? Znam ja da video Zvinko, bre kako ne znati. Kako mi neko teo da nam samo objasni šta je zapravo bila internet televizija? Šta je da, to? Da. Šta je to internet televizija? Ali ja se toga sećam da kaže kćale kao, e večeras kao biće internet televizija. Ja sam izdržao do pola s nekim bliskim izazvom. Ja gledao sam ga, gledao sam tri filma.
Znači na trećem filmu sam zaspao za pola. Rekao mi čale kao svaka pričast. To gledao sam povratak u budućnost i recimo da sam na pola noći veštica ono. Prvi put da nisam mogao sutra pola, dan da dođem. Kenjam. Na Backstreet New York sam zaspao. Na Backstreet New York. Kraj sam video tek mnogo kasnije. Da, nisam. Kraj sam video na pola na Backstreet New York sam ja spavao isto. Jao, majko mila, kad bi neko sad to teo da nam ovaj, da se neko seća, kad bi se neko dobro sećao internet. Ma seća se. Ko je to radio, kako je to funkcionisalo I odakle se emitovalo, to me živo zanima. Kurt Russell, posle naravno Tango I Cash, bio onaj neki, ali nekako najbolji mi je u tim polu, on je najbolji u tim polu komedijama zapravo. Ma on je car, nego sad on je bolji u polu komedijama. Znaš čega sam se sad sećao? Sjetio se, Jeca bila beba. E, tok sam se sad setio, kako mi gledamo, ja se jeca nešto probudila I keva išla nešto da nahrani, tako nešto. Tači se raspored. Ne, sad, znaš kako se dobro sećam, raspored da stvari u našem stanu tada. I kako je to sve ta izgleda, na kom televizoru smo gledali to, ono. Da, na kako šestom, pa na kom, dobro? Na tom jednom, valjde. Imali pa nije, dva? Imali smo dva. Imali Opa, I vi ste bili buržuazije crvene. A što je najluđe, bolje se hvata, mi, slušaj, ali crno-beli I u boji. Bolje se hvata na minimatiku nego na velikom blavu punktu. Bolje, Molim. Bila bolja slika, je bilo crno-belo, ali bila bolja slika, bolje bio prijem. Na, imali, mogli smo da ga uhvatimo I na onom glavnom TV-u, ali bilo dosta snega. A zašto ovo je lakše mogli prebacuju? Ja se sjećam kad su nama u našu sobu ubacili ovaj taj crno-beli veliki koji smo stari. Popravili stari. On sam bio jako srećan što imamo svoj TV. Nego što ne moraš, nije važno kad krene dnevnik da se sve gleda. A šta drugo nije imao se gleda? U budućnost smo onda, jo, kako se sjećam, tako vratio sjećanje. A eto. Izvinite što vas gnjavim, ali tako mi je nešto lepo. Sve nešto sve nešto I milo. Pa da, pa da. 55. Rođen Gary Sinise, ja se njega bojim. Saša Habić, evo ga, 56. Ne. Kaže zdravo Manić, ja sam Saša Habić, muzički sam producent. Da. Pio bi sa tobom da napravimo jedan ekonomski eksperiment. I uzi me za ruku, povede me gore u svojoj kancelariji I... Kad smo došli tamo, tu su bili neki još ljudi stariji. I nude mi da jedem hranu, nude mi da pijem. Meni beše milo I počeo da se smije. Čuveni, ja sam Balkan boj. Da, odlično. Saša Habić, čuveni producent. Ovi. Da. A kako se zvao, urednik? Ne znam. Đorđe Debač. Debač. Znaš na ploče mojeg bio. A kaži mi, kako je propao rock'n'roll na kada padaju one, kad sviraju trese lupa udara, snimaju, koji je to producent? Kad padaju one trake oko njega dole, znaš, sviraju trese lupa udara u studiju, tragači. Moguće da je to Saša Habić. Ne znam ko je. Moguće. Možda I nije. On ništa ne kaže, on samo kao tu... On se samo smeška onako. Da. Pa može biti, to je PGP RTB film. Ne znam ko je to. Moguće da je to. Treba, neko će znati. Nije sigurno škarica. E, Rob Lowe, 64. E, Rob Lowe, ne treba nemojte nikad biti Rob Lowe u životu. Da. Rob Lowe meni simpatičan glumec, volim ga u trash filmicima. On je kralj B produkcije. Da, evo ga I Hrvoje Kečki. Pa onda ovaj čovjek koga bi preskočio, Dragan Marinković Maca. Edin Džekov. Baš ga onako ne podnosim. Ja, pa ne, onda... ne podnosim malo, ja tog čovjeka mrzim da, iznad duša. Da, mrzim sve. On mi je baš ono pisavši. Ti džiberski te to važenje. Bre, on je komplet, bre, on je neko na prednjačku smeći. E, na današnji dan je 493. Umreo. Čekaj, bre, 70. godište rođen, zaborio si Florin Raducoju, najčuveniji rumunski fudbaler. Ozbiljan, dobro. Rumunski futbaler Belodedić. A znaš kome je danas rođendan? Kome? Pa našoj drugarici Sanji Vošev. Jel jeste Sanja? Sanja, srećan rođendan. Sanja, srećan ti rođendan. E, čoveč. Eto se, ovi. Kako volim kad je neko veći, onako što se kaže društvo, pogotovo međunarodno se pohvalim kako lično poznajem. Ovaj šampion, olimpijsku šampionku. Šampinjonku, da. Čekaj, on ima zlatnu I bronzanu medalju. Da. Iz Sidneja, ako se ne varam. 490. Iz Australije, ali bio Sidnej ili gde? Ja mislim da bio u Australiji. Ili Atlanta ili Sidnej. Da, nikad neće zaboraviti. Ne. Michael. Atlanta, mlađa. Atlanta? 96. Ali onda išla I negde. Išla je postavljena. Ali mislim da je bilo 96. Atlanta. Bila je, ne, Sidnej bio 2000, tako? Ne znam. Atlante je 96. Da. Iz Atlante? Onda iz Atlante. Sećam se da je majka našeg drugara. Pa fanzin. Ajde sad, idite. Pogoćite gojstvo komisara. Ajde sad, idite kod nje kući. I da čestitate njenim roditeljima. Moja baba zvala njenu. Kao, čekaj, izvinite, kako mislite, mi nju ne poznajemo. Nema veze, to je naša novosađanka, idite da čestitate. A valjati socijalistički. Da. A ne valjati socijalistička večera, što ti mi loši cve. Ista osoba. Ista, da, ali nas povod, šuper mi što kao, hajde sad vas dvojici, ja gledam ono, ja to ne bi uradio. Ali mi je I drugar isto shvatio da to nema smisla. Da idemo da sad nepoznatim ljudima čestitam. Ja mislim da to 96. Atlanta. Tada nepoznatim, sada poznatim. 493. Umro sveti Patrik. Evo ga Patrik je bukvom. Pogledaj, postoji ova
kako je ovo genijalno jebate, da postoji ovo ovako u vizantijskom stilu ikona. I da, Svetog Patrika. Da, u zelenom, znači on ima da. Zelenu odoru. Tu moramo vlaziti to da, tu, aj uradi, ti si budi ikonopisac, nacrtaj tu ovaj, za Svetog Patrika. Nije loša fora ovaj pravoslavni ikon, Sveti Patrik. Pa da, da, znači, da bi u vizantijskom super. Stilu urađen, znaš kako izgleda, kao da, Sveti Sava, tako, da, na taj fazon, pa ima onu bulju na čelu, ima sise na čelu, kao i svi da. Pravoslavni sveci, i drži trolisnu detaljinu u ruci. Pa da drži trolisnu, a drugu, I zelena modera. U drugu i da drži čašu piva. Dosta interesantno. Napravimo to lepo, ona za Vlacetu za, za neki happening. Ove, 1736. Umro je Giovanni mm-hmm. Battista Pergolesi. Mm-hmm. Pa je umro 1758. Ederlezi. Ederlezi. Mm-hmm. Guvernador crnogorski Stanislav Vukolaj Vradonjić. Mm-hmm. Daniel Bernoulli. 56. Koje godine? 1853. Mm-hmm. Johan Christian Andreas Doppler. Svojim efektom. Sa svojim Dopplerom. Aleksandar Kalam, francuski slikar. Mita Rakić, književnik. 1890. Avram Đukić, istoričar. Anton Gustav Matoš. Sva trojica su poginula. Da. 1914. Godine, ne znam da znaš, u Prvom svjetskom ratu. 42. Nada Dimić. Pesnik, novelista. Nada Dimić, slatka čovječ bila. Nada Dimić, partizanka, jeste naravno heroina, postradala 1942. Lukino Visconti, 76. Genijalni, da se pogleda od njega, makar ovaj sumrak bogova. Mm. I Frane, jeste, Nada Dimić bila, 2007. Bila Frane Franić, nadbiskup i Mitro. Što rade Dodik? Pričam ja. Zapostavio si, zaboravio si zmaja. Uzo si, uza se i murti i kurti i beznačajni. Zapostavio si zmaja. Milorad, pričam ja. Alarm sa Daškom i Mlađom. Alarm sa Daškom i Mlađom. Jako moći stvar. New Model Army, da, kakvi su je. Kako sam ojačao svoju kolekciju ploči New Model Army nakon posjeti Banatu. Odlično. Sad imam sve albume koje, koje sam želeo da imam. Hvala za New Model Army, to ste maznuli od Migita Sinoć. Jesmo, jesmo. Da, Migita Sinoć ima odličnu emisiju. Tema je bila pesme o drugom svjetskom i nuklearnom. O trećem svjetskom i nuklearnom ratu. Da, mogućem. Sasvim aktualno, tako da ovo je jedna od stvari koja je morala biti u emisiji. Odličan band. Boga mi ove godine, to je prošle godine se proslavili, ono, tipa 40 godina rada. Nadam se da ćemo ih ovaj, moći vidjeti uskoro negde. Mi smo imali oni niški s 8 kanala što sletimo u opet i prevoci kanal. Oni na senzor. Da. 94. najbolji špic i crveni Adidas dresovi Rumunije. Mace bio oženjen ribom koji smo svi zvali CJ i jedno večer u Hacijendi se usrala u gaće i to u belim pantalonama. Jedno u top 3 sponzoruše Bačke Palanke. Kako volim ove. Ovo je trač poruke. Da li mali jerci crte Svetog Patrike na likovnom sa sve zmijama? Samo to. Samo to, ništa drugo. Samo Svetog, samo Patrike. Overboard, Kurt Russell i Goldie Hawn, vrhunski, imali na VHS-u. Mm. Gledan do iznemoglosti kao i Tango i Cash i Terminator 2. Mm, Tango i Cash, jo, lepota. Glavni lik Metal Gear serijala video igara se zove Solid Snake, nekad i s drugim imenom. Irokez Pliskin po uzoru na lik iz Escape from New York. Mm. Da, Snake Pliskin, naravno. Snake Pliskin. Izgugljajte Slavka Vorkapića, jedan od najuticajnijih filma gdje je s ovih prostora iz Dobrinac otišao u Hollywood i pokido! Znam ko je, nedavno sam o njemu nešto čitao. Ne znam tačno šta je bio koncept i kako je radilo, recimo jednomesečno su čita vikend pušteni filmovi u Šapcu sa solitera pored moje kuće, kaže Đole. Da. Ne, niko se nije javio da nam objasnije. Dobit ćemo vjerojatno kad neko bude poslušao na podcastu. Vi ste radili za 28.000 na Pirotskom radiju. po škrtosti. Prvo za 20, ne, to ti niz, to prvo 20. Ne, vi. Prvo je bilo 20, yes, molim. Yes. Znači, to je prvo bilo. Krv ti tvoju. Ajde, imamo vreme, kako nas čeka. Kažu da neće pasti kiša ni danas, da će samo da se muči. Samo će da brlja. Tri stepena Subotica, Sombor 5, Novi Sad 6, Zrenjanin 5, Kikinda isto toliko i u Banatskom Karlovcu. Loznica 7, Mitrovica 6, Valjevo 7, Beograd na 6 stepeni, izgleda u Beogradu jedino Sumaglica, ne, Sumaglica je u Kragujevci, u Smederskoj Palanci na 6, Veliko Gradište 5, Crni vrh -3. Bosla gusne. Neđetajn 2, Zlatibor 1, Sđenika 1, mm-hmm. Požega 6, Kraljevo 6, Koponik -3, Kuršumli 5, Krušovec 5, Čeprije 5, Niš 5, Leskovac 5, Zaječar 3, Dimitrovgrad 3 i Vranje 6. Biće dobar vikend pred nama. It's gonna be. Tako je, petak, vidim. Bre, nije petak danas u pizdu matre. Ne, mater, sutra. Znači, nije u redu, on je redi predugačka. Jeste. Ovo je nije u redu. Počelo nam je ponedeljak, petak nam je bio u ponedeljak. Kako te, koliko traje ovo
nedelji imali kraja u materiju. Nema. Me nervira ono. Danas je tvrtak če? Danas bi trebalo da bude, danas je mora biti petak. Danas je četvrt. Pa ajde organizujemo tako da bude ovaj da možemo. Mora biti. Pa biće ako se dogovorimo. Još ti uzo da se sećam zbunio uzo da ribaš ovo. Da, što, ne znam šta sam čovjek čovjekom. Polude ovde posonio. Šta se? Posonio ovde krenuo da spremam. Nego moram to što je zapeklo, moram samo malo, ja to sad se Da sada, štricnem. Se kaže, ovaj, natapaš ga. Sad ću dodajem u WC da stavim do mesto sa svuda ponom yeah. i da ga ono, cvrči dok se kasnije ne sapere. Češ da ga zacakliš, a? A da ima da se sija kao... Ja ću ovog mrtvog mokrog kjera da izvedem. Ajde, to ćeš ti da uradiš, izvedi, kako mrzim taj smrad od toga si očeo, rađe mi da sedim u govnjima, nego da inhaliram smrad crknutog kjera. To ću na kraju. No, užasno, kako, da, to na kraju, to zadnje, molim. Da bežimo. Tako je. Danas, kada postoji pionir... danas će biti maksimalnih 10, bit će cijel dan šmrljing, moguće da ispadne kiša. Ali sutra kreće bolje vreme I subota I nedelja lepe, temperaturno, lepe 10 maksimalno, jutarnja ladna, nula. Ja vidim suncat, vidio sam suncat na ekranu. Suncat, nego šta. Ajde, mladene, zaleti se, ajmo skok, 3, 4, sad, ajmo. Alarm, sa mlađim I Daškom. Alarm. 8 je časova, radio Daško I Mlađa, prvi program. Vidjeli, majko moja. Znači... Ako ste vidjeli smešni video sa likom kojeg pas njušne za golo dupe, ovaj zatim ispadne kroz prozor, reci nam je li taj čovjek živ? No, ne mogu. Skog sprate je pao. Da, niko ne može o tome. Skog sprate je pao. Ja sve želim da mislim da se priđeva. Da, daj Bože da je u kući živeo pa da je pao samo na dvorište. Da može da bude lepo smešno. Mm-hmm. U narednom satu samo ti dovacim novine. Ako se sjećam, najavljivali su vas na SFM kao revolucionarni mladići, majster iz firme Jugo Dent u stečaju. Rođenic se udružio s prijateljem koji je oftalmolog I uzgivač koka nosilja I otvorili su kliniku Vid I Jaja. Vid I Jaja. I Jaja, kako da ne. Znači, za dobar vid važna su dobra jaja. Peščana kiša isprljala Srbiju kao da je prošla pustinska oluja Operation Desert Storm Stealth Omicron bukti Evropom stiže u Srbiju, who give zašit da Jelena Tomašević kaže ja sam vatrena Ivanje Muškarčina, to da znaš To znaš da to jednostavno nije tačno. Ignjata Rakitića koji vodi dalje Rašku iako je mora da bude smenjen 2019. 10 dana pakla u Mariupolju. Grad suze I bole, Putin preti, ovo je kraj zapada, neće biti hrane. E, da vidimo, kraj zapada neće biti hrane, znači kroz istoriju, znaš. Da, mislim da to jednostavno nije tačno. Znaš. Rusi upali u bolnicu, drže taoce, 10.000 beži glavom bez obzira Rusi u Rostovu, Ukrajinci na zapad, sve manje hrane, lekova I goriva. Rusi imaju neko novo oružje kojim gađaju stambene zgrade. Putin od početka invazije izgubio I četvrtog generala. Ostalo bez ukupno 13 visokih vojnih zvaničnika, što predstavlja veliki problem Kremlju. Čuo sam da juče Biden potpisao neki ogroman paket za kupovinu vojne pomoći Ukrajini. Mm-hmm. Da će ne dostave sad, I nešto čuo da su uspredi da im dostave nekoliko ovih Eurofightera I neki... Će biti Rusiji to Finska 2, ono, će im biti ono prolećni. Ja se nadam, zaslužili su, znači, apsolutno su zaslužili da im se to desi, ono, Ukrajina, ono, stvarno pružuje herojski otpor, ono, stvarno, ono, prvo nismo verovali da će to uraditi, drugo nismo verovali da će Ukrajina da izdrži, treće ono kao sad, pošto je sve moguće, jedino što želim da pogrešim stvarno je da ove budala neće napraviti nešto veće od toga. Jeste vidio, znači, jeste vidio žutu kišu koja je uprošila građane ovaj, Što sam vidio, pravo sam juče skoro. Pa juče, ja još nisam oprao, ali ovaj, nego hoće oni Može video. Može bilo brutalno, ovaj, glupi na crnim kolim se vidi. Oni glupi video gdje ovaj dolazi s nekim magnetom, sa nekom, ono, nekim magnetom, Pa kao da pokaže da to nije samo žuta kiša, onda uzme I pritisne magnetom tu prašinu I prašina se zalepi, kao vidite da nije samo, mislim... A to neko Nestorovićevanje neko. Pa neko Nestorovićevanje na Twitteri, kao, vau, I dole komentari, I samo jedan komentar normalan. Pa uzmi bilo šta I pritisni bilo čime, ono, I vidjet ćeš da će ti se zalepiti, zato pogotovo prašina, a ste glupi ljudi, ono, znaš, koji kao, samo, a dole komentar,
samo prašina, ne bi rekao, vada je magnet. Pa što, a pritis uzao, koji pritis? Na, na, eto vam vakcinisani. Eto vakcinisani, eto znači čipovani. Eto vakcinisani, aha. Da, ali da viš kakav magnet ima, majko moja, znači magnet sa, kod da ga je Grumf pravio. Sa magnet nekim, ono pravi potkovica. Sa potenci, ne, sa potenci, ne, neki što ima i ono, i neki, ovaj neku kazaljku što privlači što privlači više od metala. Da, sve privlači. Tako da ovaj malo ćemo ne danas. Ne znam, ovaj moj ti kažeš juče, malo ćemo danas da kukamo ja što nije petak. Juče apsolutno propustio da se informišem o svetu. Pa ni treba. Da, javite nam ove šta ima novo. Ma dobro što ćemo, pa treba malo, pa treba malo i odmoriti. Javite nam šta ima treba novo. Treba malo i odmoriti. Noću u snu dok sanjam kako se ljubim sa nekom devojkom. Izbacim sluz. To mi se dogodilo već tri puta u mjesec dana I mnogo me zabrinjava. Je li to neka bolest I treba li da se leči? Alarm od 7 do 10. Od 7 do 10. Rebelde vi nešto u tom vašem radiju. Rebelde vi nešto u tom vašem radiju ponekad. ponekad. A, Baboon Show, Radio Rebelde. Mm-hmm. Da vidimo, ovaj, ću kažem zgrovo da vidi koliko niko štio za exit ili tako nešto. Pa to bi bilo pametno. Nešto, bar, da se za bar nešto im otiću. Mm-hmm. Da vidimo šta kažu mladim. Ukrajina ubijena, znači nadam, najbolji snajperista na svijetu, onaj kanadski plaćenik. 20 sati pošto došao u Ukrajinu sa grupom kanadskih plaćenika. Da zlatno brown Peugeot bilo bi super, ali žuti, na žutoj kiši. Važno za napomenuti u vezi jučerašnjeg dana, juče je jedna devojka savršeno istakla guzicu u farmericam, samo što je red na kasi u Lidlu kratko trajao. Eto, kako je gledao sam vesti na RTS-u jutros, invaziju nazivaju specijalnom vojnom operacijom. Da, naš javni servis je bukvalno ruski javni servis. Pa da. Ovo je potpuno jezivo, ne sramota. Ono je sramota. I sad ja sam da porazgovaram malo o tom jebote. Jel sad se vidi kad je krenulo ovi silni spavači kad su se probudili jebote koliko je špijunska ruska mreža ono razgranata u Srbiji na svim nivoima. Pa jako se puno ulagalo u to. Se kao kao sve mi liči na seriju The Americans. Razumeš samo što je ovo bez komunizma. Znači ovo je toliko ali ovo sredstvo što se stavio. Neki domesto se šalje. U jebem ti život kako. Ali se stavio kupatilo ne ovdje. Kakav rov iz prvog svjetskog rata si nam napravio. Pa, domesto se pa kao ono korčina koja kida. Ovo je baš znači ono i perit jebote. Da imamo ovo gas maske. A ne, treba nam gas maske zato što je u kupatilo. Znači malo, sipu sam da biva do ovdje čovjek. Da cvrči. Dobro da cvrči. Neka ga popravi. To je ipak miris čistoće. Da, ne znam samo da li je druga smena na bazenu. Ako nam sprži. Ili rov iz prvog svjetskog rata, ali lepo. Ako nas prži su služu za okožu, bar će biti čisto. Da, bar će biti čisto, da. Tako je. Nego jebote, ono radim, u tom uticaju jebote Rusa, što je stvarno strašno. Mi smo baš, kad pogledaš, sve ne znam, to državna politika, to državna politika. Mislim, ovako da strana sila sa svojim, ono, kako bi rekao, obaveštenim aparatom i celom onom postavkom obaveštena propagandom vršlja po jednoj zemlji koja čak i nije ono ni susjedna, dosta je daleko od nje. Jebote, to je baš stvarno sramota. Mi kod živimo ono pa, baš je sramota je. Pa da, ti znaš. Ja da sam neki radnik neke te službe bilo bi mi sramota da mi ovako vršljaju bilo koji strani agenti po zemlji. Pa nema oni mislim bedno. Dobro je to su ideološki isti ljudi. Sramote, to su vjerovatno ljudi koji, su, vjerovatno je naša tajna služba I postavljena po ruskom ono, ukusu. Mnogo toga je ono. Ovo je tolika ono, sramota. Sad, naša vojska, ja ruska vojska, naša ono, tajna služba ruska tajna služba. Juče gledajući malo taj njihov to njihov vršljanje po internetu, mislim stvarno Twitter tebe još gore. Na Beogradu treba, dvojci treba slušao. Satreti, svih, ono, sve što može. Ono iz Putnika, ono, na, već se bila. Zlu babu. Zlu babu, daš ono ti nešto? Baba Sputnik. Ona priča to, znaš, ona je fure sa pobunjeničkog, ono, znaš, aspekta. Da, oni su podbu, oni su pobuna protiv modernog sveta. Tako je, da. To je taj grozni da. Desničarski, fašist, neofašistički narativ. Kao, revolt against modern world. Rusija, ne može da se čuje ruska vest. A nek se ne čuje, mrš bre. Pa jesu čuo šta se sluša u Rusiji? U Rusiji, brate, ono kao 93. u Srbiji. Znači, manite me. Znači, kao u 93. kod nas. Ali to kako, je li to ta zapadna demokratija? Ajde, mrš, odjebite zapadne demokratije, vi ono mrzitelji zapadne demokratije. Manime. Eto, Twitter kao koji gušite ih jače. Znači, sve te propagande, sve 12-44, satrite im, pogasite im naloge svima. Znači, boli me dupe da gledam ono pluralizam u ime njihovog, ono širenje najodvratnije propagande. Baš me zavode. Jednostavno, vreme je tako. Vreme je rata I ponašajte se kao da je vreme rata. Isto tako, sankcije do kraja, nemilosrno, sankcije vrede samo ako su doslovno sprovedene. Jebi ga, krenuli ste tim putem, idemo sad. Ako ćete na pola puta stati, pa ovaj vas neće, ovaj vas ne bi, svi bi Putin da bi vam dao promil šanse da je obrnuto.
Aj molim vas, on svom narodu radi ono što, što on svom narodu radi ono što niko ne bi radio njegovom narodu, a kamoli šta bi radio neprijatelj. On, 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 on ljude koje smatra prijateljima tretira kao đubre, kao saveznicima. A kamoli ono kada bi, kada bi dobio odrešene ruke da nam uradi ovdje što zapravo želi. Ne znam. Či manite me to kad mi krene oni neki Red Fisher, RT, Sputnik, e, znači gasite ih. Da, znaš, sve ih gasite. Ti znaš da to zajedno isto vremena. Mislim, ti, znaš kao, ja, ja ne znam... Ja bih bio najsrećniji kad bi se ova zemlja otrgnula ruskom uticaju. Pa, mislim, ja bih bio stvarno. Ali oni su sad u ovoj, ovoj krizi, sad kad je do or die. Crna Gora nije mogla sad kad je do or die, sad mi, mi smo daj redom. Ona. A mislim, ja si mislio da je Crna Gora potpuno, znači ono da je ono kao izašla na zdravu granu, odvojila se od svega, razumiješ? Ono, znaš, kao ne možeš duhovi prošlosti. Su tu mi, mi, ja jedino mogu da objasnim ovu situaciju time da se ovdje ulažu velike pare u to. Znači, ne, ne ulažu se, što je najluđe, ulažu se pare verovatno gdje treba. Sigurno se ulaže ali to koliko je ta ruska peta kolona ove zemlji jaka. Pa jeste, ali, verovatno, ovo je 48. Ja sigurno su ljudi potkupljeni. Moj na omladinski komitet za reinstituciju 48. mora da podhitno proradi. Ljudi su na platnim spiskovima sigurno, jer drugačije ne možeš objasniti sve ovo. Jezivo je što se radi. Ne, ne, imaju oni armiju korisnih idiota. Omladina radi besplatno. Okej, da. Znači, mlađe, omladina voli Rusiju više nego mamu i tata. Voli zato što tripuje da je to pobunjenički moment. Punk. Oni se bore protiv modernog sveta. Moderni svet da. Su pederi, da, moderni da. Svet su gay parade, gay parade da, i to da, sve da, ima. Da, protiv, ja uopšte čitao dobar thread nekog ovog ovaj, lika koji je mislim, živio u Baltimoru, ne znam koliko već godina, izbjegao je iz ono, otišao je iz Rusije pre ne znam koliko godina. To ono objašnja. Znači, to je takav ono thread na Twitteru napisao, bukvalno ga ono objasni, tu taj mentalitet, tu jednostavno tu želju, taj to kombinaciju nesnalaženja i tu osvetu prema celom svetu, ne, tu neko, ne. Taj bes, ono, taj, taj tu kao izgubljenu nacionalnu veličinu i taj nihilizam jedan, ono, u fazonu, ono, ako ne možemo mi, ne može niko. I taj neki, ono, znači, meni je to potpuno jezivo i zamislio sam to stvarno jučer, kad god vidim tu sliku, neke ono kijevske ulice urušene ili u plamenu, pomislim jebote što to je sve tako blizu kuće, to je sve detelinar, to je sve liman, ono. Ne zamišljam kad bi se to desilo ovdje. To je 60 km. To mlađe uopšte više nije nemoguće. Svet je jednostavno ono okrnjen raznim stvarima. Ja se samo bojim da ovom ludaku ne padne pamet, ono kao ja ne znam, Daško, imaš Rumuniju i Mađarsku ispred toga. On mislim, može njih da zgazi. Pa ne može da ih zgazi, zato što ne može da zgazi. Mađo, ako imaš jedne strane protivnika, kom nije krivo da za sobom povuče cijelu svetu propast, kako da mu se suprotstaviš? Znaš, mi, novi Hitler je nezaustavljiv ako ima atomsku bombu. Pa kako on nezaustavlja Putin? Ja sad, Biden radi sve šta može da mu ne odgovori kako treba da mu odgovori, razumeš? I razumem ga, to je normalno. Svaka mu čast što to radi. Znaš, ono, svaka mu čast što to radi, zato što si Putin na sve što radi, još i on preti nuklearnim oružjem. A ti znaš da je Putin čovjek u stanju da ispali nuklearne rakete. Da. On je toliki mrzitelj čovečanstva, razumeš? Da. On je baš ono čisto zlo jebote. Zlo radi zla, razumiješ, prznica. Prznica, razumiješ, čovjek koji je u zonu, sad neće nikako ja ući. U ruci i onda sad niko ne se ne upriče. Da, samo što taj s bombom je ono drugčiji, ovaj nema zajebanci. I sad ti ako on krene, onda ako krene na to što on namjeruje da stavi pod svoju šapu, da obnovi, ne znam, Varšavski pakt, šta će ga zaustaviti ako nećeš nuklearno s njime? Meni stvarno nije jasno. A on je govno koje kad bi, on da krene konvencijalni rat prvi u istoriji rat, ono kao zapad protiv Rusije, i da krene kao rat, i ovaj neće poštovati to da se ne ispaljuju nuklearke. Neće. Razumeš? Pa ne, to je, ne znam. Ja ne znam kako njega zaustaviti. Kako njega zaustaviti? Kad jedna strana, on je strana koja može da uništi planetu Zemlju. I šta god kaže, zašto ne uvede u zonu zabranjenih letova iz Ukrajine? Pa to bi moralo da se uradi opet, a opet znaš da ne sme. To je jedna od onih stvari da morala bi, kao, zapad bi trebao da uvede zonu zabranjenog leta, ali kao to, ali onda ako uvedeš pravu zonu zabranjenog leta, to je bukvalno isto kao da si objavio rat Rusiji. Što bi trebalo uraditi, to je ispravno za uraditi. Ali nemaš čime to da, što kaže, da podržiš. Nemaš čime to da potkrepiš. Jer ako nećeš u nuklearno s ludakom, a nećeš, onda moraš tako stalno da mu udovoljavaš. Ja ne vidim kraj tome. Pa ja vidim ovaj moment ekonomski uspješan za pojedince u ovoj situaciji. Mislim da taj plan da pokušaju da ga sruše iz Rusije jedini ono viable, a da nam ostavlja svet da živimo na njemu. Da, da. Znaš, onako, ti možda zamijeti, i to pazi, pitanje opet, samo, taj ko bude njega iz Rusije pokušao da sruši. Pitanje koji su njegovi ciljevi, i to je to. Mislim, on, njegovi ciljevi sigurno njegovi su dolazi su u Rumuniju i u Mađarsku. Ja nisam siguran da nisu. Meni su, ja mislim da su njegovi ciljevi neka vrsta bivšeg Varšavskog pakta, samo bez socijalizma je. Bez čega? Sad uđe u Poljsku i u ono... Da.
Ja mislim da to on ozbiljno razmišlja o tome. On je imperijalista, on je klasični imperijalista, no, starog kova. Pa mislim on ne 20. vekovni imperijalista. Pa, ja mislim da on nema vojsku koja može pa, istovremeno da postoji, sve to uradi. Postoji imperijalizam. Ja mislim da on nema vojsku koja može to sve vreme da uradi. Mislim da kako bi rekao. Pa stalno može da kaže ako nam ne pustite ovo roknuću nuklearku, ako nam ne pustite ovo roknuću nuklearku, kako to sve radi. Misliš da krene hitlerovskom pričom? Pa jebi ga, razumeš što da ne. Nije, prvo Hitler je ulazio u pregovorima do tada. A Hitler nije imao nuklearnu bombu. Zamisli Hitler s nuklearnom bombom. S kime bi on pregovarao? I znaš da bi upotrebio. Pa ne bi upotrebio 39. Pa ne bi 39, ali bi ga ovi puštali na kraju bi... To ti je kao bilo koje popuštanje u cjenjivaču. Pa znam. Ne smiješ mu ni jednom popustiti. Pa to je, da. Znači kad neko kaže imam snimke tebe, da ono, ne znam šta radiš, objavi odmah, jebi ga. Bolje nego da me 4 godine mučiš, ekonomski iscrpljuješ, izluđuješ i na kraju opet to uradiš. A pa ne. Znaš, a sad, ja bacio atomsku bombu pa završavam. A ovdje je ulog skroz drugči. Ovdje tako ne možeš. Ovdje ne možeš tako. Ovdje imaš problem da on što god hoće, on će bukvalno da šalje svoju vojsku, on može da šalje vojsku naoružanu, ono, razumiješ, praćkama i da kaže, iza ovog je nuklearna bomba. Znam, ali to ne ide tako, jer oko njega su jednako, i možda i bogatiji ljudi, ili jednako bogati, ili onaj bogatiji, ali nije bitno, koji, mislim, koji hoće da žive i da uživaju u svom bogatstvu i hoće da njihove porodice lepo žive i u Njujorku i u Londonu i da ne budu pogođene raketom. Mislim, kako bi ti rekao? Nisam ja siguran, razumeš? Ja nisam siguran. Znači, kod njega nisam siguran. Pa ne kod njega, ali kod ekipe oko njega. Pa ekipa, što ekipa okolo se ono sada ga ne skloni, jebi ga, razumeš? Mislim, na to se ide. Pa, to je kao plan. Genijalni plan je taj, da ono kao, pa pošto ne mogu ništa drugo, a stvarno ti kao ne možeš ništa drugo. Pa ne možeš. Da. Neće niko da se upusti, znaš, oni bi sad u fazonu... Pa kao što on pokušava da skloni Zelenskog i da postavi sebi ponovo marionetsku vladu, što će uraditi na kraju kraja, pošto će koliko god dugo bude traja ovaj sukob, na kraju on sa svojom silom izaći kao pobednik i za 3 godine, i za godinu dana, i za ne znam šta, na kraju će srušiti ceo grad pa će ući u njega jer ima toliko vojske, a zapad neće ono ništa uraditi. I na kraju će on to ostvariti, mislim, doći će do toga da će da ostvari svoj cilj i da postavi nekog. Tako pretpostavljam i da zapad na neki način može da skloni njega i da postavi nekog drugog svog. To je malo teško. Mi fantaziramo šta zapad može, šta ne može. Pa očekaj, to može meš, vidiš, jednostavno desilo se to da... Pa ovo je šbbkbb priča. Sve vreme... Ja i ti smo mislili čoče da neće doći do napada. Ceo međunarodni poredak ti je baziran na tome da veruješ da i ona druga strana ne želi da okonča svet. A sad kad imaš ludaka koji je ono... Ja isto ne mislim da on hoće da okonča svet. Ja ne mislim da hoće, ali verujem da može i da bi to uradio kad vidi da gubi. Da. Razumeš? E, to je problem. Ne mislim da onda se probudio sa idejom. Pa za sada... On bi da vlada. Za sada ne gubi, mislim. On bi da vlada, ali ne gubi zato što... Kako ti kažem, razumeš? Ma razumem, bre. Ne gubi, jer mu se niko ne suprotstavlja adekvatno. A ne suprotstavlja mu se niko adekvatno jer on kaže, ja imam nuklearnu bombu. Da. I to meni jasno dokle to može da ide. Ali ja tačno mogu da zamislim, pazi, vidi, Zapad će se okrenuti nuklearnom rješenju ako bude ugrožen Zapad. Sad još uvijek nije ugrožen Zapad. Šta njih briga na kraju krajeva i za nas ovdje, za sve što nije tradicionalni Zapad. Kako budu, znaš, mislim ni Zapad... Jel Severna Koreja ima nuklearnu? Nema funkcionalnu pravu koja može da, ono, da dobaci neko, nisu uspjeli. Nema. Ovo je jedina ono... Na vreme im vjerojatno sa sjećanjem. Kina ima, ali u Kini su ono razumni ljudi, razumeš? Kina je razumnija. Kina je meni možda zemlju koju bi još manje voleo da živim nego Rusija. Još mi je strašnija u smislu te totalne kontrole i nadzora i apsolutne neslobode, ali mi je ono... Ne znam, to je vjerojatno neko koji je... Ono... Možda bi to trebalo pitati neko iz njegove bliske okoline ko bi mogao reći o kakvom čovjeku se radi. Naš, mislim, osim što je ono pandur, kako ga ja vidim... Religiozna ljubav prema Rusiji koju glupi ljudi i osjećaju, razumeš, je jednostavno takva da ono u tom stanju to je ono, kako ti kažem, opijenosti i iracionalnosti. To je kao što, znaš, kao što to je religiozna ljubav. Da, jesu. To je religiozna ljubav i to se ne može razumom sprečiti. Znači, to je jednostavno, to je kao kad te nauče da postoji Bog i da ga voliš i ti ne možeš biti razumom i ubeđen da napustiš ideju u koju razumom nisi ušao. Znači, tako i ovo. Znači, to rusofilstvo nije racionalna stvar. Nije, da, to je na potpuno da. Onako, to ti je, a to se prodaje, to je kao, to je znači, to je poetika siromašnog, obespravljenog, propuštenih šansi, poetika asketskog tog jednog života, asketskog. Da. To je jednostavno jedno dugo život proveden. Znaš, rekli smo to, to su dva različita koncepta života i sveta. Imaš ono svet u kom se ono život imaš svet u kom se gradi vreme zemaljskog života i imaš carstvo nebesko. Carstvo nebesko, znači, da. Kad imaš s jedne strane vojsku nebeskih ratnika, s njima jako teško možeš ratovati jer oni svoj život ne cene. I to je jako teško. S druge strane imaš vojsku ljudi koji bi da rat prođe i da žive lepo.
I onda u slučaju ovakvog odnosa snaga ta druga vojska ima jako mnogo manje šansi od vojske nebeskih ratnika. I to je to jasno. Pa samo pitanje da li su oni vojska nebeskih ratnika. S jedne strane imaš kult smrti. To možeš, ono. To možeš, ali hoće ti kažem da to nije tako. Kod profesionalnih vojnika nije tako. To ti kažem, to je ono kako ti doživljavaš stvari kad bi došlo do granskog rata kod nas I kako bi nas rusofili streljali odmah. To mi bio pa to je druga stvar. Možeš zamisliš bilo kakvi... Ali tamo profesionalni vojnici nas, idu I ginu, razumeš? Znaš, ono, do mene ne bi stigao ruski vojnik, me ne bi ubio komšija. Pa to je to, znaš, to je to. Zna kako mislim, a na, a na. Zna moje stavove I zaklao bi me, razumeš? To je to. Daško I Mlađa, mađarske pičke. Da čujete naše first world problems, kako smo, nema spremačica pa sami spremamo ribu. Da, nema, nema, nestaju. Spremačice su jako se teško, dobra spremačica zadržava I ovaj, dosta je teško nabaviti. Jealous again, čovječe, kakve divne uspomene. Da, ja, na, kaže, ja na mrtvoj straži 91. jesen stežem pušku, mrkli mrak, usrao se, ali sa tranzitori do Black Rose, pucajte, boli me. Ove, da li je Iko pomislio da je Putin čekao da se smeni Trumpa tek onda napukren jer bi on ludak sa perikom podivljao I krenuo u rat ko zna ili, ili bi mu još lakše bilo ne znam baš ne znam baš Ove, Vuke, kaže, idemo Paskalova opklada gde možemo samo da dobijemo kladim se da neće biti nuklearnog rata ako ga ne bude dobijamo opkladu ako ga bude nemam šta da izgubim da, da, to, da, Pascal's Wager Ove, to je on rekao kao isplat znaš kako to ide bolje je verovati u Boga jer ako je tako kako hrišćani kažu nemaš šta da izgubiš kao fazonu zato kao sigurnije je verovati da je tako kako kažu hrišćani jer kad umreš možeš samo da profitiraš ako nije ona znaš Ove, niko nema ljubav prema Rusiji to je ili kontrirane svenje običan nihilizam ili si za to plaćen rusofilija kod nas kao iskreno osjećanje ne postoji ja bi jako volao da grešite ljudi mislim ja bi jako volao da, da, da ja grešim da ste vi u pravu ali ja nikada u životu pre nisam video posvećenost kod mladih ljudi kao prema, ovaj, prema tim stvarima prema uopšte generalno nacionalističkim desničarskim, rasističkim izolacionističkim ono, bilo kakvim stvarima politici koliko mladi ljudi vole Rusiju to, to, mislim, oni su brisevi obukli oni za duksevi I već su ih proizveli I već su dali pare za to ja se samo nadam ja, ja sve želim da mislim da su uspeli da me ubede u to da su oni većini jer su oni užasno glasni užasno su agresivni to jesu ljudi koji su spremni da tuku I ubijaju za te stvari zato mi svi koji smo jele normalni delujemo razumeš ono jednostavno zatečeni kad vidiš one kretene koji voze automobile sa onim z kad vidiš, da, mislim, da, da, da. To jeste u principu bi tamo jeste bilo 100 automobila 100 automobila nije ništa za grad veličine Beograda ali opet s druge strane gde je 100 automobila na drugoj strani Zbog toga ja nisam baš siguran da, da je ovo naivno I da je jednostavno ovaj, ne znam, ili što kaže neko I kao da smo pocijenili I ljubav ruskog čoveka prema tekovinama modernosti. Da I Rus zavoleo iPhone I da mu se ne sviđa sa život bez iPhona. Pa neko kaže da će stati sve, neće biti rezervni delo za automobile, nema čipova, nema rezervni delo za Airbus I Boeing, nema plimajućih zavajaca za Peugeot. Ja bih voleo da se to tako reši. To bi bilo najhumanije, najbrže, najlakše, najelegantnije. Naj, kako da kažem, ono, mislim, kad bi sankcije uradile posao ali kažem, plašim se tog iracionalnog I plašim se te, plašim se jednostavno, što nikad pre nismo, ajde matore budale, kažem ti, idealizam mladih ljudi me užasno brine, jer to potpuno pogrešno usmeren idealizam, oni su jednostavno spremni da kolju za tu stvar, I ja to vidim u njihovim očima, samo se iskreno nadam da to nisu ti brojevi koji oni prikazuju. To je jedino što, što mi ostavlja nadu, da su uspeli opet da me ubede ono da sa sa da da znaš da 300 ljudi sa 100 naloga stvara stvara utisak da živiš u, u faktički onoj Rusiji I to na frontu. Ovaj kaže ovdje u Rusiji se priča kako će Kina u narednim danima da uradi isto u odnosu na Tajvan. Ovaj volim Rusiju I majku im jebem pogledno što radi u Ukrajini. Ovaj ti desničari pički najveći pobjegli bi kao četnici. Pa kaže ovako nemojte udisati hlor, mnogo je štetno ako se puno osjeća bolje idite kući ranije kad ste ga već u nevreme sipali da mlađu jako ti se osjeća ovaj hlor jebote, treba još da otvorim sami. Pa otvori evo te šta sad moramo, meni zbog, mislim, nije meni zbog mene meni zbog ove dece ovdje, hoćeš, matiča, hoćeš ranije da, ne, da završimo neću završimo ranije nego, nego ja otvorim ovaj. Hlor ranije sam morao da kenjem da bi ranije završavali sad samo sipam sad sipaš hlor Pa nisam znao da, da ima I ova varijanta. Pa kaže ovako, ovaj, Putin sjedi 20 metara od svojih saradnika, što znači da ga strah od korone ili atentata. Takvi ljudi ne počinju nuklearni rat, to je luda koji bi da živi večno. Pa on misli da će ga I preživjeti ljudi, mislim, posramljen,
posramljen, poludeli diktator je jako opasan. Jako opasan. Ne, mislim, ne znam, ne znam. Znači, vidite, ajde da se oslonimo na to da ja ovaj... Da ja kad o nečemu brinem, to se ne desi, a kad se na nešto nalošim, ne, kad ja o nečemu brinem, to se ne desi, isto tako ja kad nešto podržavam, to se ne desi, tako da, tako da eto, nadam se da je moj pesimizam i moje, ovaj, kako bi rekao, ovo neko upozoravanje da je preterano, volao bih to. SSSR imao desantnu armiju, skokne ti ovde kad ga nećeš, nego idioti misle će Putin vratiti Kosovo i Krajine. Iskustvo nam kaže da su nam i Vena već na nekim spiskovima za streljanje u šumi. Ste primetili koliko se Putin plaši bolesti? Otkad je počelo korona, niko ne može upriđi na manje od 20 metara, to me hrabri. Pa kaže, Ponoš upravo na Twitteru napisao, svoju predsjedničku kandidaturu predstavit ću na TV Pink u četvrtak 24. marta u 17.30 časa. Pa Zdravko, prijatelj, znaš šta će ti tamo uraditi 24. marta? Da. Ja znaš šta će ti uraditi, znaš zašto su te zvali 24. marta u 17.30, jesi ti normalan? Pa mislim, da, pričamo o tome, o tom da li treba ići na Pink ili ne. Ja mislim da na Pink ne treba ići. Ne treba ići, a sad ću ti kažem i zašto. Zato što, i to nije stvar moje doslednosti i moje moralne čistote ne. I moje kao, meni su oni odvrtni i smatram ih zločincima. Ne, ja bi da sam političar, to verovatno bio fazonu, ovo je govno koje se mora progutati. Ali, kad bi to imalo ikakvog smisla. Smatram da to nema nikakvog smisla, jer kad te zovu na Pink, prvo, oni lažu da te zovu tako kao što kažu da te zovu. Ne. To nije tačno. Kada te Željko Mitrović pozove na Pink, prvo kreten te sam zove. Da li te ono Rupert Murdoch zove na Sky? Ono ne zove te, naravno. Nego je ono kao, nego se radi o tome da ovi, kada te pozovu na Pink, prvo ti znaš... Pravi ti se čekušu, mislim, prvo, klasično. Da, prvo, oni ti postave uslove pod kojima ćeš doći. Ti kad si na to pristao, ti si pristao da ideš tamo da budeš na Magarčin. Znači, prvo ćeš otići pod uslovima u terminu kad njim odgovar. Mislim, pozvali su ga u 24. marta. Zašto su te pozvali 24. marta, budalo jedna? Ne, da ti ne. Pričaju o tvom NATO generalstvu i da ti natovare da si ubio malu Milicu na noši. Tako, pa mislim, kao da ne znaš to, budalo jedna. Ne. Ali ako ćeš da glumiš nekog lika kao nema veze, idem uprkos, idem u lavove, kao rani hrišćani u Koloseum, pa nemoj biti ta budala. Nemoj biti ta budala. Znači, znaš, neću sad da budem ja Vučićić pa ti kažem nemoj da ideš u Luciju ako odeš. Ne. Ali mislim, svi ljudi koji su bili na Pinku, svi ljudi koji su bili na Pinku i dobili iole ok tretman i termin su Vučićevi ljudi. Znači, Boris Tadić nije opozicija. To vaše kratkotrajno oduševljavanje njegovim razbijanjem ona dva idiota, to je sve glupiranje. Borisu Tadiću je Srpska napredna stranka sakupila potpise. Znači, ono, molim vas, onako ne budite ludi, oni ne prepuštaju ništa slučaju. To nije pitanje toga da li si ti dosledan ili nisi. Jednostavno, ako odeš na Pink, ispašćeš budala, napravit ćeš sebi život gorim i nećeš uraditi ono što si zamislio, to je jedno, a drugo je, ponovit ćemo stoti put, Aleksandar Vučić i SNS ne vladaju tako što su nekog zbunili i preko Pinka, nego vladaju preko ucenjenih, uplašenih i pokvarenih, a to je većina ovog naroda, i onda imaš jednostavnu situaciju da kad ideš na Pink, ti tamo ništa nikom nećeš objasniti. Ništa nikom nećeš objasniti. Ne. Znači, ne postoje ljudi koji će progledati nakon tvog nastupa u Pinku. Tako je. To je jednostavno tako, a sad ne znam šta ti misliš o tome. Pa ja mislim da ne treba ići na Pink, isto iz tog razloga, zato što ideš u ono kao, idemo sad svi tamo, pa ne, mislim, damo će ti napriti sa čekušu. Napriti sa čekušu, prvo reci, neću da idem 24. ono, zato što znaš zašto ideš tamo. Znaš zašto, da, zašto ste taj. Dočekat će te bukvalno, ono, evo ga, jesi bio, ti si, evo ga, dolazi čovjek lokator, on je pokazivo gdje da padaju NATO bombe. Na današnji dan, 99. vaši saveznici. Ko će biti novinar sa kojim treba raditi, da li će dobiti nekog sagovornika? To je 17.30, našli smo mrtav termin kada ono prilike. Mrtav termin, dovešće mu još nekog da mu objasni kako ono, da ga se sjeti. Neće, to je u okviru Željka Mitrovića kao napravio predizborno. Kao. Aha. I manite me Pinka, hoćemo ovaj RTS. Hoćemo javni servis koji plaćamo. Se plaćamo mi i Pinki, kroz toga što mu plaćamo porez. No. Malo javni servis. Hoćemo RTS, hoćemo predsjedničku, hoćemo debatu predsjedničkih kandidata. Hoćemo da se Vučić pojavi sa još... Mislim, hoćemo, evo, koliko ima kreo, 7 kandidata. Hoćemo svih 7 u studiju da debatuju. Epika. Pa, mislim, Vučić neće doći. Pa, to ti kažem, to neće. Radi. To se neće dogoditi. Neće biti, naravno, ne postoji nikakav zakon koji njega na to Vučić može. Vučić ne pušta ljude 20 metara blizu sebe. ne pušta 20 frekvencija blizu sebe. Ono. Ali je, znaš šta priča o tome, mislim, znaš šta sve vi niste poštovali, rekli ste da hoćete. Pazi, 3 nedelje da izbore. Jedino gde može da se vidi opozicija, ona buđava reč na reč emisija, ona isto glupa, ona kokošinjac glupavi u kom ona uvek naprave varijantu da te zapuše sa naprednjacima koji će
69 satelitski parti i onu kretenku, onu poganu, onu kako se zove doktoricu, Danicu. Ti ono priče, ne, ono priče, ti ono govnarstvo. Kari nisu umrli od COVID. Nisu od COVID. To je Nestorovićevanje. Da, da, da. Ne, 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 ona za to, ona za to, ona treba da izgubi ono dozvolu da se bavi poslom kojim se bavi. Nažalost, ne može. Znači, za to govnarstvo. To je zakon i to što radi lepo zakon, razumeš? Kao niko tebi ne, nema zakona koji će ti spreči da budeš govni, da budeš glup. A ona jedna, znaš, kao, sad, ja ne znam da li, da li postoji neki možda sud časti lekarske komore ili društva, kako se to lekarskog društva Srbije, zaboravim, postoje dve te stvari. Ove, znam, to su tvoje kolege i koleginice govno jedno pogano. Ali, kako ti kažem, nisi prekršio ni jedan zakon i pravilo. Ti možeš da, ti bukvalno možeš da kažeš, znaš onako, to je, u tome je lepota na prnjaštine. Imao je dijabetes, a ovo mu je samo pomoglo. Oj, to je, u tome je lepota na prnjaštine. Znači, napravili su, uglavnom ne krše zakon, a tamo gdje su ga kršili su ga promijenili da to što rade ne bude kršen zakon. Tako da to je jednostavno, to da si ti uzdrš u njihov moral i da će oni nešto uraditi, znaš kao, to apsolutno ne možeš da čekaš. Mislim, oni su bez problema. I dalje gledam jučerašnje istraživanje, su opet kao nema drugog kruga, jebote. Pa da, pa ne prema istraživanjima. Kao prema istraživanjima, kao nema drugog kruga. Pa mislim, ako vam, sad da li to, da li opet jedne stvari, pazi, ono što mi je čudno je da te defetističke prognoze više ne objavljuje vlast, nego više opozicija, ali to sad deo taktike da na taj, da defetizmom motivišu ljude, ja ne znam, mislim, ne. Stvarno, koliko su bolderikovskih planova već promenili, ne bi me čudilo, ono, Ja sam jučer da potpišem onaj zakon ove, da, mislim, na inicijativi. Da, na inicijativu, eto, išao sam, pa sam to. To se, ove, moraš da uđeš unutra u mesnu zajednicu, ne stoje ljudi napolju, samo je ovaj štand postavljen napolju. Da, unutra, oni su napolju. Čekaju te unutra. Vukači za rukav su napolju. E, upravo to. Ali nema, samo stoji štandić. Da, ali je, ovaj, mislim, znaš, kao jednostavno, čudno mi je to, kao, kao kako nema drugog kruga, pa je moguće jebote. Da. I to opet kao predviđaju izlaznost do, kao dobro ispod 60%. Pa to je stvarno tuga jebote. Da. To je stvarno tuga. Da. Ne znam, mislim... Vidjet ćemo. Radio Daško i Mlađa. Prvi program. Doktor Grujičić liči na vešticu iz Disneyve Snežane i 7 patuljaka. Patuljaka. Mm-hmm. Nudi jabuku, otrovnu. Ovaj užasno izgleda, užasno, mislim ta ako svih fotografija su morali Boško Obradović, naša ideologija kao violine držimo levom rukom a sviramo desnom, a svirate kurs desnom. Putin se jedin 20 metara sagovornika ne zbog straha, već zbog odnosa prema gostima vakcinisanim vakcinama zemalja koje ne priznaju rusku vakcinu, to mu je reciprocitet. Koliko Pink plaća nacionalnu frekvenciju? 0 dinara. Ovaj na Pink treba ići kao brat Putin na Ukrajinu. Ovaj neće ponoći na Pink, sad je išla vest da je odustao. Dobro, ajde, ništa. Treba traži RTS. Šta će nama da. Milostinja Željka Mitrovića? Mi treba molimo njega da nas pusti u njegovu smrljivu televiziju da kao da mi tamo nešto. Daj bre, molim, stražite RTS. RTS je ono javni servis. Postoji zakon o tome. Tako da je to tražite, a ne da vam nude ono kao plan B. Šta ćete bili ste na Pinku kod Željka Mitrovića u njegovim ono smrdionicama? Aj bre, ono malo dostojanstva jebem u sunce. Ove, sutra u pekari za podjeni razgovor o ratu da vidiš raspoloženje. Jeste, da biću burek zgovnati. Da, da. Ruski burek. Ne da bi to nego ćeš imati ponudu. Ruski burek, ruska kifla, rusko ovo i rusko. Ne, za sad se sasvim fino. Za sad nema nikakve pritužbe na pekaru. Pekar je business as usual. Ne, mislim da će biti promjena, kažem ti. Može samo da se promijeni naziv artikala koji kupuješ. Da se doda prefiks rusko. Gledam nešto, teo sam malo da pričamo, juče je bilo nešto koliko godina od epidemije, početka epidemije variole, pa je pa ima neki tekst, ovdje sad nije toliko bitan, ako sam tekst nego, pa ima nešto iskrvenimo iz ušiju, a da, upravo si 9.16. Sada čujemo dve lepe stvari, odmorimo ajde, mozak, izluftiramo ovaj izluftiramo, hlor, da, ajde, ti luftiraj ajde. Hlor, a ja ću da pripremim krvarinje. Može. Džubraši jedni, džubrat, opozicija, sram vas bilo. Mrču čekam, bognari je. Maži, bognari, dobro nam je, dobijemo šećer za 8 dinara. Alarm sa Mlađom i Daškom. Ovo su bili Black Rebel Motorcycle Club, a pre toga oni dance, to mi je divno kad pustiš ono. Da, Black Kids, dobra stvar. Black Kids. Black Kids on the Block. E, pojavio se kum Steva, sve u redu. Idu ženja i Steva na ranč prokletih, dosadilo mu je 200 dvojka, mora svaki dan da ustaje da bi ugasio vest. Mora svaki sad da ustaje da bi ugasio vest. Aha. Zato sad kum Steva sluša samo nas. Idemo odmah jako, brate. Sada sam odlučio, mladene. Odlučio sam da mi vidimo šta ta Anastazija, šta je to?
kako čitamo to čitamo njoj svaki dan ovaj, da malo vidimo šta je to. Nikada vidimo kako napreduje znači, da li je talenta od ima, majke I oca da li ona stvarno ima pesmu da li ona stvarno peva mislim ja pretpostavljam to teška bulja ali čisto da znamo šta je da, da znači mlađi ja smo odlučili da zajedno s vama uradimo u Sveta Anastazija on ima 4,5 miliona pregleda za mjesec I po dana mm-hmm. I ovaj, zanima me Evo, izdavačka kuća moćni da ličnost na logo na Geffen Records. Ceca Music. Ceca Music. Keka Musić. Keka Musić. Keka Musić, izdavačka kuća Ceca Music I njen ekskluzivac, ovaj Anastazija. Da. Kako su tekli pregovori između majke I ćerke? Pa sigurno su dale fondu koja menadžeri, ne može odbiti. Ono, da, dale Kajgan u kojoj ne može odbiti. Evo, muziku radio Albino, tekst je pisao Andriano Aizi, prateći vokali su Ivana Negotin Mix Unda, Lunda I Lovend Visual Infinity je radio spot, brate A ko je peo pesmu da se nazivao? Marija Mariješ Mihajlović, Mihajlifović. Dušan Lazić radio make-up I styling je radila Elena Nikolajevna Odlično. Znači, sad kad znate ko je što radio pesma je ubica, posvećena je njenom ocu. Šalim se, to sam ja dodao, mislim. Ajde, Raise the black, black or glory. Evo ga, dižemo. Sponzor su plantaže. Plantaže, da, vidiš, od kad je osvežilo u Crnoj Gori plantaže, sponzorišu, kako se zove, sve, spotove, teleskop. Teleskop. Pa kaže. Teleskop, stari fotoaparat. Sve stara, da, steampunk je dosta. Steampunk. Sve je to u redu, ali na kraju ipak odabiram lepog Srbina. A lepi Srbin, da. Bravo, lepog para vojnika, vidi ga. Znam, ali ona nije ovo, ovo stvarno nije dobro. Oni prethodni biti sutra malo doneli frižider. Vidi, rea medika, majko, puca tetovaža. Tetovaža puca na kraju. Puca mi za tetovaža. Puca iz tetovaža, evo ide voz u neki Gotham Beograd. A ovo je Gotham Beograd, gospode Bože. Gotham intro muzika. Mislim, ne znam kako mogu reći, ovi što je rekao, kako bi, evo, ako mi dozvoliš da se izrazim, da parafraziram druga Prežu iz koji je okarakterisao moj bend nakon njene svirke Korozije. Anastazija. Anastazija. Gore sranje u životu nisam čuo. E bi parafrazirao čoveka koji je vikao za Perom Zupcem na ovaj da, ulici. Da, rekao, Pero, u ovom slučaju, Anastazija, daj pesme. Daj nam tvoje pesme, dobrišemo bulju. E, to je to. Kako ću ti se usrati u život, kurvo? Alarm svakog radnog jutra od 7 do 10. Dale I mlađa sa vama u 9.31. Imaćemo malo vremena I za temu o varioli o kojoj sam ti ja pričao. E, mlađa se brine da sad usled ovog, kako se zove, nuklearnog rata ne ostanemo. Pa ne, brinem se pošto je Putin... Svi prelepu statistiku povedje. Sa dečijom nevakcinisanošću. Imamo sve ove oblike boginje su podivljale, jer su za dve godine, pored toga što su ljudi nisu vakcinisali protiv ovog što bi bilo primarno I što je najviše pretjelo, su malo zaboravili da vakcinišu decu protiv redovnih vakcina. Da. Standardnih farmakomafijskih reptilsko satanističko jevrejskih sredstava to je odjek ovi antivakserskog ono lupetanja znači to se proširilo među neobrazovanim svetom a boga mi I obrazovani svet je ono odlučio da misli da je bitnije strofa koja je ispala iz pesme ubica ne. Tata mi je doneo video rekorder na kolica nije stigao u hard odgovara za krivca mama na jahti deli svoja pizza u septičkoj ja sam pevačica nije preloše meni ovo sad čak nije ni zabavanje ne, nije zabavanje neko mi bulja mi bulja pesma bulja muv nije nikakav kao da, sve je to kao da pola energije imam bilo želje, šta radi. Imam potrebu da se izvinim ljudima za loš četvrtak. Jel imaš osjećaj da se po... Ne, četvrtački podbačaj. Ma dobro šta zaradim. A I pobačaj. Ja bih ga izgledalo da nešto... Imali smo najbolju nameru. Ha, mi smo želeli da vam prikažemo mega grandiozno sranje, dobili smo samo... Ne, jako bez veze. Jako. A ne, nećemo nje četvrtku. Da, to je baš, to, ja to ne smatram, to za mene nije sportista. Ja to ne smatram dobrim četvrtkom. Ma kako? Četvrtak mora da se zove emoći, uglavnom grozno. Protivnik mora biti dobar, zanimljiv, glupo je šutirati mrtvo konja ili ono da, znaš, da. Nekog gurati u jarak dok kada već leži mislim ali ovo je bez veze kažem ti ona imam osjećaj kao da je sve u životu mama radila ili neko drugi umjesto nje pa je sad došla I da peva mama, aj mrzime, pa onda zbog mrzime. Mame moraju da puste da ona peva znaš ono ona išta ima loptu na futbalu a najlošije igra ali ima loptu pa ga drže nemoj tako mama, nemoj to da govoriš to mi je nekako a izvini, ne znam kako ovaj. Pa znam, ne znam što da kažem jebate, ona... nemoj da govoriš ništa ljudima koji ne znaju da igraju futbal donali su svoju loptu a ti stvio ti njeno kako nemoj. Sve kad ona igra. Sve kad igra. Sve bulja. Pa njen burazer, ono je bolje ono... Veljko da snime spotove. Pa Veljko mi je ono... Pre bi gledao Veljkove mečeve nego njen spotove. Jebeš mi sve. Eto.
Ovo je baš buljanfer. Da. Samo zato što volim da gledam dobre, dobre scenirane ove, dobro padanje. Kako volim, padanje u drugoj rundi. U drugoj, ono, ovaj gari samo zamahnemo i protiv šest protiv, padne i sledećeg meča lik. Prijatelj moj, druga runda je Veljko. Dogovor, bio dogovor da dobro. Se padne. Okay. Ne, ne, kada Veljko zamahne, padne mu protivnik i sledećeg meča već. Padne, padne i trener ovog lika, svi padne, padaju svi, tamo. Da, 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 da. I, mladen, šta, hoćeš da nam pričaš, kako je srpski narod nekad bio normalniji? Filip Svišnić je oslepio od variole. To je malo nije moguće. Pa sad ću treći da je moguće. Od velikih boginja. Velikih boginja se prije umiralo, nije se ono... Pa, neko preživi majko da. Mu je, nisu svi ono, neko preživi. Što kaže Wikipedia? A preživeo je, kaže ovako, pa, to, ovaj, oslepio od variole, knjez Mihajlo bio prvi Srbin koji protiv velikih boginja pelcovao lekar, pošto su Milošu Obrenoviću umirala djeca, ovaj, on je odlučio da nakon smrti troje djece, da sina Mihajla, pazi, 1826. Aha. godine, ovaj, da ga ovaj, pelcuje. Znači, ta, to je tada, tada je taj vladar shvatio. At the age of eight, he lost his eyesight after contracting smallpox. Pa da, pa da. Ujebote, kako se tako, da, ste ja lupo, stari, mi nemamo njegove fotografije, debil, pričamo, ja debil, pričamo o njegovim ono, crtežima i slikama, i kao, kako nije imao ožiljke? On je imao ožilje, on je imao ožiljke na licu, to je ono, imao je baš ozbiljne ožiljke na licu. Da, me lupetak, onda sam ga ikad video, znaš, ono, kad sam toliko ubeđen da sam ono, a što ne bi bilo od malih boginja? Posljedice slepilo bila, to je mala da, zanimljivost, da, a ovaj, kaže da je, ima neka knjiga Nevidljivi neprijatelj, Variola Vera, 1972. godine, u kojoj objašnjava, zato kaže, Mihajlo je ovaj, bi prvi srpski vladar koji je postao i prva osoba u Srbiji koja je primila, za koju se pouzdano zna da je primila vakcinu protiv velikih boginja. Vakcinisanje je postepeno uđeno i u narod, a ovaj je prvi prvih uspješnih vakcina koje je krupne promjene bile su 1839 zbog jake epidemije variole kad su doneti izuzetno moderna pravila za kalemljenje boginja slušaj kako se zvala da jaja da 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 sve se radilo po PS-u a postojali su i protokoli za svakog vakcinisanog da bi narod stekao povjerenje u vakcinu Miloš Obrenović je naredio da je prvo prime činovnička deca, a bez žutog kartona FED-a kako po, kao potvrde o vakcinisanju nije se moglo venčati niti dobiti stipendije. Jebem ti život. Razumeš, ono gde država je bila progresivnije jebote od ovog sada. Mislim, u tom svetu. Možda kaže nešto mladine. Ja sam prilično siguran da, bi, da je COVID bio odvratniji na oko, da. Ljudi bi se drugčije ponašali. Da. Znaš, ono, velike boginje su stvarno užas. Velike boginje su, ono, prvo... U 1942. Ko nije preležao, mora biti vakcinisan. Da, da, da. Evo, vidiš. Ne, hoće kažem, želim da, da ostavim, kao, kako da kažem, mislim da su ljudi... Majstori nisu smeli da za šegrte prime nevakcinisane učenike, a od 1943. Idu 800. Da, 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 i do 1942. U selima nije bilo dozvoljeno sklapanje brakova, ukoliko par nije bio... Mi smo tu još po Turcima. Bezbedan od buginja, da je preležao ili vakcinisan. Pa da, još je tu država... U vazalnom odnosu. Vazalnom odnosu, naravno slobodno, nije nezavisno priznata država, nego je protektorat Turske, da, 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 da. Kolonija. Ali je ove, interesantno, znaš kao, to, to, ja mislim da, je, da u, u kuga, da. Variola, sve su to, znaš, to su, to su na oko, to su leševi na ulicama, razumiješ, to, to je ta vrsta bolesti. Ovo nije bilo tako i onda ljudi su jednostavno bili ležerni u odnosu, i to je sva, mislim, razlika. Ne. Bio bi ovaj narod mnogo, bio bi usrani, bio bi poplašeniji. Znači, sećaš se lepo, da je, e, pazi, ili da je vakcina, da je vakcina došla, da je vakcina došla ranije. Prva dva mjeseca ove epidemije su nije bilo antivakse. Bilo je dinajera korone i ti budala, ali ono kao, da, da. To je bio mali pokret. Znači, tek od kad se vakcina počela razvijati, kad smo se približili vakcini, su krenuli ludaci da gnoje. Da. Znači, to je jednostavno, ovaj, to je tako bilo. Znači, da, da su oni, da ranije to, znaš, ovo ovo je nekako, da su da, da ranije stigla, možda bismo se i protiv toga masovnije vakcinisali, mislim, jednostavno, znaš koji je trenutno, gledam cifre, mislim, globalno je trenutno samo oko ispod 50% ljudi na svetu je vakcinisano. Yeah, no. Tako da Srbija je svet u tom smislu, ali nije moderni svet. Znaš, Srbija je loser u modernom svetu, ali je u celom svetu, uključujući i treći, na, u proseku. Da. I onda je fora što, ovaj, kažem ti, kod COVID-a je falio taj na oko odvratni moment. Falilo je da se, prvo falilo da ono kao da te bolest brzo pojede, tipa ono da te spuca, da ti napravi fizičke grozne manifestacije, da izgledaš odvratno, da to bude onako stvarno, a, kao, znaš, jedna grozna, bolna i ružna smrt, koju vidiš, mislim, bila je ovo ružna smrt, samo što se odvijala na ventilatorima u zatvorenim odjeljenjima bolnica. Da, to, da su to više ljudi gledali, možda bi se više vakcinisali, sad to je šta je pitanje. Ono. Imu jet set. Ajde. G
Jet set. Jet set. Jet set. Set. Naravno da sam, poruka, morate da vidite kako izgleda luksuzni stan Kristina Golubovića, kaže Miloš Naselja. Miloše, naravno da smo se, ovaj, kako bih ti rekao, već... Ima blicu. Mlađu, ti, ajde me poslušaj sada, pošto da bi mogao da uživaš kao i ja u tome, jer je stvarno jako fenomen. Da otvorim na čemu? Da otvoriš na blic zabavi. Mm-hmm. Znači, nađem li, znam da li idem u štampanom izdanju, uopšte nemam pojma, ja sam ga našao isto u blic zabavi, još nisam stigao do, do tođe TS na ovoj strani. Čekaj samo. Iskočila mi jebena kultura, jebem ti kulturu, kad bih ispričao sa djeceta, najviše ne znam to kad mi se gleda. Pa ne znam, van telesno nema ga, plodnja. Odlično, nema ga na ovom, kako se zove, nema ga na, na u štampanom izdanju uopšte. Mm-hmm. Znači, molim te, idi na ovaj... Pa nemam stan od ovog. Kako nemaš u zabava? Pa ne, ne znam, evo, gledam. Evo, to juče. A juče? Od juče, znači, u kuci zabava, u kuci blic zabava Kristijan mm-hmm. stan. Mm-hmm. Da možemo zajedno da učestvujemo i onda otvori galeriju. A ja ću ti pročitati. Bivši robijaš Kristijan Golubović otvorio vrata Lux stana. Uložio preko 15.000 evra u detalje od zlata. Da, je... Mlađo, ti treba da viš. Ovo je, mlađo, ovo je, kako se oni sprdaju s njime? Evo ga. Znači, ovo je, kako ti kažem, ovo ti je Gagi Đogani sa 1.000 evra više. Pa više, da, da. Više ovo je dobijes, najsocko da, da, da. Stan. Znači, ovo je... Ovo je... Kaza satel od 180.000 evra. Molim te, otvori galeriju. Evo, 20 evo, slika u galeriji. Galeriju, evo. Prejako je. Mlađo, ovo je, znači, da nisam prekjuče išao po salonima namještaja, pa gledao sve od najjeftinijeg do najskupljeg, možda ne bih znao da ti kažem da je ovo, ovo je, kako ti kažem, ovo ti je, forme ideale, ono, čistimo zalihe. Pa nije, čistimo, ovo je, bo, čekaj da, ovo je baš, mlađo, meni je studentski stan, ovo je, isto. Mlađo, ovo je studentski stan, Ovo je ovog čovjeka treba pogledati. Ovo ima JBL kao... Mađu, kao ovog čoveka. A pogledaj što stari radio ima dole, pogledaj da, dole a levo. Molim te, a lava lampa. A sve je super. Ne, ovo je ona so lampa. So lampa. Ima nekog, kako da kažem, ovo ima osobeno je. Ima neki personal touch koji je užasan. Svi vidi na zidovima. Ima Buda, debel. Čekaj, prvo idemo s leve strane. Idemo redom. Kreni od viteških momenta. Čekaj, bre, idemo JBL, ovaj mali zvučnik. Zvučnik da ubaciš spojen sa televizorom. To šta je da. Gore iznad televizora? A manim televizor... Tri kera, smešno. Da, ali pogledaj kako je sve, kako ništa se ne uklapa ni sa čim. Da. Genijalno je. Pogledaj ovaj na zidovima moment. Da, ide neki ali sto, anđel. Ovaj sto njegov sa ovim pa, kao viteškim. Kruna, štit, mačevi. Pogledaj ovaj pogled na Kaluđericu, majku ti, ovo je Mirjevo 24. Znači, ćemo ovo je babin trosi. Suši se majica Guns N' Roses na terasi. Ne se kakav car. Mlađo, čekaj, njegova majica Guns N' Roses se suši na terasi. Evo sto, evo ovaj, aj idemo u kuhinju. Koji je, znači, znaš šta? Materi, ovo je garnisera, ovo je garnisera, kuhinju, bre. Uložio preko 15.000. Stan. Koga vi zajebate? Koga zajebate, ovo je genijal. Ovo je Gagi Đugani sa 1000. Evo njegovi satovi, pogledaj njegovi satovi. Luksuzni satovi, garanti, sve one nacrtane sekundare, ono. Ja ću da umrem, ono. Pa ja ću evo terasa. Obrate, mislim. Stvarno. Molim te, pogledaj terasa. Terasa je najbolji deo stana. Terasa je znači, uzana i dugačka, ruska terasa. Ali ovo je stvarno garnisera, ovdje nema ničeg drugog. A pogledaj, garišta, nemaš gde noge da staviš kad staviš ovo, pogledaj. Kad sedneš... Još ono, nakon nezgrapan, majko Boži. Znaš šta je ovo? Vidimo aspirator. Znaš šta je ovo? Ovo je smeštaj, bre, u Grčkoj letovanje neka ovo je paralija. Baš, teško, fancy paralija. Sutomore, teško, pogledaj kako je sve basic. I sam me nervira što sam, kažem ti, išao sam ovaj, ono kad sam skeo preki dan kroz prodavnicu namještaja, pa sam slučajno znam koliko šta od ovo košta. Pogledaj stan, pogledaj. Genijalno je. A ne, ti momenti, a ti kao custom made momenti, znači, da vam opišem stan za vas koji nemate pred sobom. A on ima grb familije Golubović. Koji je on izmislio, mislim, koji je ono, kako ti kažem. Pa izgleda kao da ga je... Da se javi... Ne, on izgleda stvarno kao da je ovo kombinacija Masters, loših Masters of the Universe i... Ovo je Matori Sprnja, ovo je kao album Dicky za Second Coming. Jeste, jeste. Znači, bukvalno je kao, kad bi, mislim, da ga nazove, on je Acović, on je heraldičar, clip art heraldičar, da kaže, pa ljudi, ovo ne može ovako. Znači, autor grbova, autor grba Smederevski palanki da nazove i da kaže nešto umetničko njemu da se probudi i kaže Kristijane ne može ovako. Ja ću kod ovih sitnih stvari ne. Ne, to, ove sitne stvari su znači, najbolje. Znači, to mi su predetalje. Ovo, evo, sve da objasnim stanje. Znači, stanje je ovako, stanje gipsa na garsonjera, da. Forma ideale namještaj sa nekoliko tih kao custom made, ono kao craft. Galens, mala, stari Galens. Stari Galens. Eto, stari Galens. Galens pre Dodika. Pre Dodika, da. Galens pre naprednjaka. Recimo da je, da izgleda, mislim, ono, ali ti vidiš da, mislim, on, ovo je kao naš stan
tome obrnuto ovo, jel razumeš? Matori, ovo je ovo. Ovo je stan, ovo je kao mi naš radimo. Stan kad bi bio. Ovo ima 25 kvadrata. Razumeš da ne bi bio ovako uzduž nego kad bi krenuli samo slobu pop. Da. Da zaključimo, da kažemo to ovako. Da. Može ovako. Kristijan I ovaj stan treba da budu ovaj da se to da se napravi neka kampanja da se prikazuje Kristijan sa njegovim stanom, a da ide ovako. Deco, slušaj, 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 slušaj. Da ide da se prikaže Kristijan njegov stan I da piše deco, kriminal se ne isplati. To da bude kampanja. Razumeš? Mislim da, da je to najbolje. Kaže ovako, sve je izređeno po našoj želji. Ikona na zidu, misliš po tvojoj. Ikona je na zidu, nas je koštala preko 4000 evra, dok je 100 u dnevnom boroku rađen od smole i zlata. A čekaj, zašto mi da ikona na zidu nisi kupio još jednu prostoriju? Da probijete koliko je to čvrsto izgrađeno. Oj, znaš, a kako on sladak? On... Da, jako je dobro, to sve šta njega loži, to je super. Loži? Ima 100 koji ne može čekići da se probije, a nema prostoriju koji da ga stavi. Da, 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 da. Ali vi, mlađe, oni imaju onu drvenu, onu magnet tablu, onu najgoru, onu sve za 95. A, za uvek. Čekaj da vidim. Koliko? U ravna ploča. Čekaj da vidim da li ima posude za šećer I za kafu. Dobro. Evo ih posude za šećer I za kafu. Posude, da, ali da, kako su kupili jabuke I banane za slikanje? Kako su kupili jabuke I banane za slikanje? Meni se srce će mi pući jebote. Ništa ima ovdje zakačeno na zid. Pa sudopera klasično sudoku, sudoku. Ima dobro ima dobro novu ovaj novu Matari, dasku za sečenje ali malu pogledaj 1000 dinara Kristijan ima jednu prostoriju u stanu I mi smo vidjeli iz svih uglova da, ovo e čekaj ima I gore štekovi vidi šta su gore štekovi iznad je toliko slatko jako je slatko mislim ovo je predivan. Ovo je, neuspešni prodavac ganđe s limana 3. Da. Znači ovo je prelepo. Da, pravo si ovo malo I liči na Park City. Pa teški, ovo moment, ovo, da, Park da, City da. Biće nam na... Da. Ali kako mu gleda ovaj, kako mu view on Mirjevo... Ovo je genijalno, ja sam potpuno oduševljen. Uživo na terasi, kad je lepo vreme, moram noge da ostavim u spavaćoj sobi, da bi izašao, boli kako je uze na terasa. Kako je dobro. Pa kako ste tako krenuli? On gurne noge ovdje gore kroz... Ja bih da mi on bude komšija. Kroz, kakav je car. Ne, sigurno divan komšija. Ovo je, da, ovo je odlično. Kako ovo je, dobro. Ovo je odlično. Znači, gdje si vidio Guns N' Roses majicu? Ma, na terasa jebu, taj malo vrti terasu. Jo, izvini, da, Guns Vidje kako se suzi, suši se Guns N' majica. Suši se gansi, pije se džin, nema se para, nema se para, se nema se čim, ajmo da ima šta još ima dalje. Jo, pa ja ne mogu izađi mi zove. Ne mogu stan, stan je ono, znači potpuno me je zapomno. Meni malo stan Ivana Selaković. Ma stan je komplet taj tako. Stan je rada kad je bila na početku. Sećaš onaj stan? Pa to je taj ne razlikuje stan. Se pun. Eto, ima još tih par momenata. Iznajmljeni stan, gipsani stan, grbavica. Ali ima tih par momenata to kao što je on doneo, to od drve. Grbavica, ono to, sin, nađi nešto jeftinije, ovo nam je preskupo, ti plaćamo. Da. Naš, vrši, završi taj komplet brže. Mislim, ovo ako ima 30 kvadrata plafon. Ovo, ovo je najsrpski mogući prosek. Ovo ti yes. je... Ovo ti je stan glasača SNS-a, ono, razumeš, ono. Ovo ti je, kako ti objasnim, ono, narod, Ovo je tje narod. Pa jebi ga, to kad je stalno po iz početka kreta. To je tje narod, ono, narod koji je, eto, ono, alo, znaš. Pa to je Gagi Đugani kome je krenulo. To je Gagi kome je krenulo. Gagi kad bi mu krenulo, on bi sve to uzao unutra, tako stavio. Možda bi Ivane Petar se fotografisao. Fali mašnica da, da, bo, da kaže, malo bogati prostor. Kaže, to je tačno Gagi Đugani sa 1000 evra više. Da si Gagi Đugani dao 1000 evra više, on bi protirao kroz ruke ili nozdrave, a s Kristijan je kad dobio 1000 evra više, kupio neprobojni stočić. Znaš, ono kao umjesto da je kupio prostoriju. Jednu. Znam, ali on može neprobno ni stočice stavio oko sebe I da krene u, u akciju. Ovi, može. Predivanje. Progona pravoslavnih hrišćana. Predivanje. Mislim, on kao pravoslavni hrišćan I ne bude zaštiti. Ovdje ako sam... bi ga neko, brate, ako bi me neko gađao lukom I strelom, ja uzmem ovo isto. Da, to su te hipočetničke situacije. Ne, ne, garanti smišlja ovako situacije. Dakle, provaljuju nam vrata, upadaju. Znači, gdje ovi ljudi spavaju, razloče, pa razloče. Razloče se krevet, jebote. Razloči se krevet, pije se, ne pije se džin. Ovi, ali on vjerovatno razmišlja kako bi mogao da se baci, on, on I draga da se sakri iza, iza tog stola, kada ekipa sa onim laserskim pištoljima uđe, počne laserskim nišanima. Najbolji komentar u Blicu, kao što svi konstatova smo fin Stančić, ne bi se bunila, samo bi prodala ikonu I dala 4000 evra zvečansku uklekla pored onog pozlaćenog stočića, pomolila se Bogu iz duše, a zatim ga frknula kroz prozor da vidim da će stvarno da pukne. Na posudama na engleskom piše kafa soj šećer. Pa, e, u tome je taj luksus. Pa luksus, da, to kod Gage ne piše. Ove, kriminal se ne isplati mućni, glavno pre nego što pucaš, kriminal se ne isplati, posjećaš u zatvoru. Da, stvarno, ovo je, ne znam. O, počet ću da pravim ikone u tome je kinta, ono. Ne znam, ali ovaj... Kako tovare masu koja čita to govno naloži da je Kristijan stan luks I onda masa, sa masa ufora da može da kupi nešto luksuzno I da im je zapravo dobro. A, to je taj užas. Da. Novo sranje, no normal, novo normalno. Fin skroman stančić da izdeš na Airbnb-u. Ali ovaj, u luksuzno stanu 30 kvadratnih metara, pa realno nije ni mogu da potroši više, nema u šta. Pa nije, nego ljudi, mislim,
ovo je kako zašto su napisali da je luksuzan? Što nisu napisali? Ali napisali su za Gagi. Ti da ti kažem zašto je luksuzan? Zato što 93% Srba ne može da kupi nikakav stan. Ne može ništa da kupi. Zato imati stan luksuzan. Eto zato je to tako. A čekaj, da li smo vidjeli što. Imamo Ivanu Peters koja se slikala u prostoriju koja je pre 7 godina imala infarkt. Sudija Petersen. Da, Vesna Pećanac dobio crnogorsko državljanstvo. Ja se njako bojim. Kad dobije, mislim da zaslužila žena. Saša poljubio Mariju, Mariju Šerifović. E, Jana Tomašević nikad iskrenija. Ja sam vatrena, Ivan je muškarčina. Ja mislim da to za ko to govori? Ne znam. Zašto onaj ko nije vatren i ko nije muškarčina? Ti nisi vatrena, on stvarno nije muškarčina, ali okej. Okay. Jelena tražila da Svetozar napusti njihov dom posle razvoda, on odbio pa i kupio manji stan. Pošto je iz prvog razvoda Svetozar Cvetković izašao i uzeo drugi stan, nije htio da izlazi još iz jednog stana, nego je ovaj supruzi kupio ovaj drugi stan. Madni jednostavno to. To je čovjek. Ajde, luksuzni stan. Svetković nije htio da izađe, kaže ovaj, da odlazi ponovo iz stan, bla, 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 Svetković je pre Dokićeve imao brak iza sebe, glumački par se venčao 2006. Pa okej, okay, venčali se, pa je prošlo vrijeme, pa sad više nisu. E, ljudi, sutra je petak. Joj, aj više, samo nek proći. Idemo da oribamo ovaj hlor. Ajde, ajde, ubi me. Ako nas sutra ne čujete, dođite ovdje i prijavite, zovite Zohiginu da odnese naša tela. I nas bacite mačkama. Tekst čitali Mladen Urdarević i Daško Milinović. Ton majstor Richard Merc. Realizacija Slavko Tatić. Urednik programa za mlade Donka Špiček. Alarms svakog radnog jutra od 7 do 10.